Treba ljubav tvoja, zorice, zoro moja. Tararara, tararara, tararara. Test, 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 mikrofon radi, trebalo bi da smo uživo. Dobro veče, dobri i pošteni narode. Samo da pustim notification, zato što smo eto u mogućnosti i zato što eto može nam se. I zato što ćemo gledati Vojvodina vs. APOEL crtka uživo praćenje. Sada ćemo stavimo neku dramatičnu muziku. I da pustimo notifikaciju. Pozdrav, dobro veče, dobro došli. Test, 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 da li se čujemo, da li se vidimo. Čekaj neku dramatičnu muziku da pustimo, ono kao, znaš, drama, a nije drama, nego dramica, vrati. Drama. Ne, ne, to ćemo kucati samo history. Tačno znam koju ću pesmicu da pustim. Ovako, da bude ono kao hype. Sportski pozdrav, dobro veče, dobro došli. Gdje, brat, Stefan, tu sam, tu sam. Pozdrav za Vladu, evo je Dunja. Dunja, bate moj, zašto si došla, Dunja? Ti kad dođeš, ja takvu inspiraciju dobijem svaki put na streamu. Ne znam, brati ili sestro, da li si muško ili žensko, ali to ime, bre, nije u redu. To su otvorene provokacije prema mojoj labilnosti. Pozdrav za Lukicu, pozdrav za Vuka. Kaže, vidimo se i čunemo se, dobro, ba to, pozdrav, pozdrav. Kaže, Miroslav, ajmo voša. Kako ne, brate moj, idemo voša danas, dva komada, hoću ja. Dobro, čekajte samo još da pustim notifikaciju što se tiče Discorda. Božin pita večeras produkcija, predikcija. Večeras ide 2-1 za vošu. Kaže, nije valjda. Ne, ne. Ne, ne, to su otvorene provokacije, ej. Znači, Dunja, nemoj to da radiš. Nemoj to da radiš. A, ljudi, samo trenutak, molim vas. Samo da pustim notifikaciju na Discordu, pošto moj moderator glavni i odgovorni za sve to što treba da se radi, dao Bog, zajebava krizu, juri ženske po Nišu, tako da... Mislim, ženske, daj Bož da juri ženske, ali nema veze, nećemo sad o tome. Jebi ga ko šta voli. Dobro, ode notifikacije na Discord, ali bez everyone, jel tako? Ne, dobro je, otišlo je sa everyone, okej. Da vidimo šta kažu sastavi. Inače, uskoro bi trebao da dobijem nešto iz Vojvodine. Neću da vam otkrivam ko, šta, kako. Ali nadam se u narednih mjesec dana da ću uspjeti to nešto da završim. I mogu vam reći da smo došli u taj neki stadion, da smo prešli 20.000 pretplatnika, mašala. Do kraja godine mislim i čini mi se da je realno da dođemo do 35.000. Da li je tako nešto moguće, saznat ćete ukoliko ostanete sa mnom do kraja godine, ono što se kaže sigurno. Dobro, dosta sam ja laprdao, ajmo da vidimo šta kaže večerašnja utakmica. Dakle, od 20 časova očekuje nas susret kiparskog Apoela i srpske Vojvodine. Voša kao voša po meni danas favorit, naravno ne u tolikoj meri, ali domaći teren će odigrati ključnu ulogu. Ono što je također veliki plus, samo da vidim da li ga ima na klupi, ima ga, u pitanju je Malbašić. Ono što je veliki minus, to je da su opet krilni fudbaleri Baraj, Čumić. Mislim da je bilo mnogo logičnije danas da se malo kockamo i da igramo Čumić, Radulović, Barej ofanzivno, jer to bi po meni donelo itekako velike probleme za Krespa, Dvalija, Čebeka i Sušića. Koliko voša može, čuli ste, ako ste se od početka uključili, 2:1, mislim da će biti taj neki konačan rezultat. U suštini ja bih ga zatvorio KCX, pa šta Bog da, navijamo za naših predstavnika. Naravno, sam trener voše je najavio kako će se možda čak i spremati za penale, ali ja to nikada nisam voleo u našem mentalitetu. Zašto igrati na 1-0 ako možda im daš 5-0? Nadam se da ćemo danas ranim golom otvoriti utakmicu, jer ukoliko primimo rani gol, bit će izuzetno teško. Zato je jako bitno da u prvih 20 minuta Vojvodina stisne, u suprotnom
ako primimo prvi gol, mislim da je to to. Apoel će se zatvoriti, obzirom da se radi o zaista jednom jako kvalitetnom sastavu i ekipi koja u suštini ono legija stranaca. A što se tiče protivnika, na golu će biti broj 27 Belec, ili ti Beleč, nisam siguran kako se iščitava slovenski, da li oni imaju C ili Č ili Č. Tako da neka mi neko piše ako zna. U levog beka će igrati fudbaler sa brojem 16 Sušić, odbrana Dvali i Krespo, desno će dejstvovati 14-ica ekipe Čebeke. Vezni red Dalsio, Sarfo i Kostadinov, napred će igrati ovaj Grk, novo pojačanje Giannis, Kvilitalija strelac gola protiv Vojvodine u prvoj utakmici i Eduardo. Ovaj Eduardo ima 60 godina, ono fazon kad se spojimo mi ovdje sa Četa, ne može ga prestignemo sa godinama. Ne znam kako taj fosil, generalno je jedan od ključnih fudbalera tamo, ali nema veze. Za naše na golu će biti Carević, Jeličić, Traore, Crnomarković, Lazarević, odbrana, vezni red Zukić, Milosavljević, Nikolić i napad će biti Čumić, Vukić i Baraj. U suštini jako smo odmorni, obzirom da nismo igrali protiv Crvene zvezde, neki sad kombinovani sastav je bio, samo 4 prvotimca i to su bili, čini mi se, Nikolić, Crnomarković, Carević i ne znam ko je bio posljednji, eto da me ne držite za reč, nije ni toliko bitno. A Vojvodina izlazi iz jedne teške utakmice protiv Crvene zvezde, 5 komada su primili, kažem, druga postava je bila, tako da je morala ekipe na nivou, da će biti pritiska, bit će, da će Vojvodina biti jača u slučaju prolaska, hoće. Doveli su Rosića, doveli su ovog tamnoputog što je osvojio Ligu šampiona, kako beše, ovaj napadač Bolingi, i treba da dođe jedan vezni fudbaler, onaj Belorus. Ukoliko dođe, bit će ozbiljno pojačanje, jer se radi o čovjeku koji zaista zna da igra fudbala, i navodno taj neki Gruzijan levi bek, kao tu je goruće, međutim ja to tu ne vidim problem. Lazarević je ok, međutim ne možete vi od njega da očekujete da sad on igra, ne znam, naspram tamo Giannisa, koji čovjek je cijelu karijeru proveo u Evropi, igrao za jake klubove i zna sve žive finte, a ovaj dojuče igrao protiv Bukari u crvo, ono, ali dobro, kako god obrni okreni. Pa da vidimo šta ste vi pisali umeđu vremenu dok sam ja ovo, nije valjda, ne, ne, ova Dunja Bato me provocira samo tako. Dunja, ako si punoletna, zaprati me na Instagramu da vidim, ako si ti ta, to je to, gotovo, ženim te odma, ako si ti ova iz Kragujevca. Desi Jackov, pozdrav za fudbal u Crnoj Gori, dočera zvanično umro, ne pitaj me ništa, brate, znači, pratio sam potajno, ne mogu ni da komentarišem, to ne želim da komentarišem. TSC ispeglao Radnički iz Niša, kao što sam i rekao, ukoliko ste danas slušali najavu, 3-0, Bato, ozbiljan rezultat, nisam se baš nadao da će biti 3-0, ali opet, zaista, zaista jako bitna pobjeda. Pišite mi vaše predikcije, još malo da se okupimo, utakmica kreće za nekih 10 minuta, prenos će biti na RTS-u i Areni Sport. E sad, da li će biti na RTS-u, ne znam, prenos imate i na Patreonu, tako da čekirajte obavezno dole linkove. Naravno, rezervišite već na vreme, naglašavam, ko zna koji put XY, kada krene Liga šampiona, samo 30 mesta će biti omogućeno za sve grupne faze koje će naši timovi da igraju. Tako da, obavezno već čekirajte. Pusti himnu Vojvodine, nemam prava, brate, na to. Apsolutno ništa nisi pogodio od početka, ljubite brat, ljubite brat, dobro mi došao i danas sam raspoložen, tako da te tvoja namera minus, pošto je Dunja došla, i bila plus od samog početka, plus što sam ja nešto kec na 10, znaš kako sam raspoložen danas, tako da veliki pozdrav za tebe, ljubite brat, da si ti meni živ i zdrav i sve si upravo. Joj, kako je Fener zeznuo Real, prodao im povređenog igrača, ovako, ovako, samo nek se roka. Radovan Lukić kaže, pozdrav Stefane, pozdrav Rade, desi, Batu. Ima RTS 2, eto, Draganče javlja, apsolutno ništa nisi pogodio, jer opet ovaj Bata mi piše, jer sam ja tu poruku preskočio,
Na, dobro, ok, ponovo sam je pročitao. A što nema Bolingija? Zato što futbaleri koji se ne prijave pre tog nekog određenog roka, a to je dva dana uoči utakmice, ne mogu da igraju ni prvu ni drugu utakmicu, odnosno ni ono prvi susret, ni revanš. Šta misliš o tekmi? Ja sam igrao Keci 3+, šta ti misliš? Uj bre, brate, ujebo, ti si luđi od mene. Ja mislim 2-1 nekako, 2-0, 1-0. Ali ti, brate, ga baš ono na hrabrost, muškost, što se kaže. Pišite mi obavezno, želim da čujem vaše predikcije. Mogu bi ja, eto, prenos da pustim malo, da vidimo šta i kako. Bože, što sam raspoložen, brate. Čekaj, da li me ova Dunja zapratila na Instagramu. Ljudi, 352.srb, ako hoćete da otkrijete da li je Dunja Dunja ili je neki Dunjko. Da vidimo, nije me zapratila Dunja, veliki minus opet za nju. Šta smo rekli? A što mi se svaki put izloguje sa Irisa ovo govno, brate? Mnogo me nervira to. I sad mi bode. Ti šta oni puštaju? Tajne interneta za plemičke ćerke, brate. Ne, neću uopšte da se trudim da palim prenos dok ne krene sama utakmica. Ne mogu da se... Kaže i to 100 evara, pa koja kvota bila, brate moje? Mnogo je to. Radnički Niš će izgleda opet u zonu ispadanja, TSC ih uništi. Dobro, ozbiljan futbal se danas igrao na toj utakmici, tako da... Šta misliš o sastavu Voše? Ej, sad ćemo još malo, još 3-4 minuta, pa ćemo opet iščitati sastave, da vidimo, dosta interesantno to deluje. Mislim, nema tu neki sad promjena. U suštini, žrtvovali su utakmicu protiv Crvene zvezde, koliko god da naš narod je zatupljen, je rekao onaj da su oni namestili, da oni ne igraju namerno. Mislim, to je ono, Landara Pišore priča u koju veruju samo deca i ono, prodavanje magle, što bi ja to rekao klasično. Gdje si mladi? Ole, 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 mladi. Mladi. Gubi Vojvodina. Ej, jezik pregrizo, ti bate maleru, moraš sve da... Čuti bre, šta gubi Vojvodina, uvek Vojvodina dobija. Ali gledam ove rezultate, ljudi moji. Znači, ko je tu Rangeri? Ej, Santa Coloma, Andora, druže, nemaju... Znaju, oni tamo da izgovore ovo ime i prezime kluba. 3-0 bate Sutjesku pobedi. Znači, kaka materina, to bol iz Kazakstana izbacuje Bazel u kvalifikacijama. Kakve su to priče, to je nešto neverovatno, ej. Zaista, zaista fascinantno deluje sve ovo oko kvalifikacija. Ne bi me večeras iznenadilo da neki kosovski predstavnik ono izbaci... Pošto su već igrali u prvim utakmicama, dosta interesantno. Kakvi su po tebi, kakvi su po kvalitetu Vošeni potencijalni protivnici u trećem kolu? Polako sa trećim kolom, to već gledam. Sada se već priča ko će da igra protiv Čukaričkog, iako znamo protivnike, nećemo njima. Idemo kolo po kolo, pa šta bude bilo, bit će. Žreba, ako bude, bit će kod mene na kanalu i mislim da je to sasvim ok. Ljudi, utakmica kreće za 3-4 minuta. Ono što bih ja htio da vam naglasim, to je da smo zvanično danas negde oko 15 časova prešli 20.000 subscribera. Hvala svima. Obavezno čekirajte prvi link dole u deskripciji ispod mene. Imate custom made shop, ručno crtane majice, tako da obavezno rezervišite već Zvezda, Partizan ili ti bilo koji drugi brand ili ti šta god da vam se svidi, šolja, ne znam, imate majice, topovi za devojke, ženske majice, imate svašta nešto. Dosta mi biste pomogli kada biste kliknuli na taj link, svakog kupovinu pospešujete dalje razvoj ovog kanala. I ono što mi je jako bitno, to je da ukoliko ste novi, bacite like. Ukoliko ste tu od početka, obavezno čekirajte da li ste stisnuli like. Idemo na nekih 100-150 lajkova brzo, da uđemo u taj recommended, idemo do 35.000 subscribera do kraja godine i Stefan se ženi. Eto, Dunja, javi se ako si punoletna tamo, ako si ispostavi da si ova iz Kragujevca, odmah te ženim krajem godine. Ja ne mogu stvarno, ja sam postao labilan muškarac. Ide to tako. Čim vidim ovo Husu, ja odmah ću se ženim. Gde si bre, Huso? Gde ima prenos RTS 2 i Arena Sports?
Ženi se Stefke, ljubite, brat, desi, bato moj, nema, bati, slutim sebi, hoću se oženim, nema, gotovo, rešio sam. Ma ja ću se udam, što bi se ženio, nisam lud. Čestitam, 20k, hvala, bato, hvala, ljubite, brat, hvala, hvala, Luka, do godine. Nije do godine, do kraja godine, nemoj ti meni do godine, kaki do godine. Nema toga ništa. Kad izlačenje play-offa za Ligu šampiona, 2 nedelje pre toga, to je 20 i neki. RTS 2, svaka čast, hvala Moti. Ali sam ispratio Farani što su izbacili. Ne pitaj me ništa, brate, ono, znači, katastrofa. Ja se stvarno trudim da izbalansiram što je više moguće da radi na popularizaciji srpskog futbala. Koliko toliko dam na značaju tom futbalu iz regiona, međutim, ne. Ne, BiH futbal je mrtav, CG futbal je mrtav. Ovo naše još malo što se drži i to ti je dok ne ulazimo u te grupne faze, posle nek nam je Bog u pomoć. Jesi još ljut, bato, da znaš, Simke, da bi me odljutila jedna zelena, bato. Zelena, onako, devizna. Što bi me odljutila? Da znaš, čisto onako, ništa ja to da tebi sad kažem, znaš. Tvoja prognoza utakmice, pa večeras, nadamo se 2-1, 2-0, 1-0. Znam ja šta bi tebe odljutilo. A nisi moj tip, Simka. Poslao sam ti na Discordu. Ne znam, brate, šta ti kažem, ali... I dalje sam ljut na tebe. Evo 20k, bravo, bravo, bravo. Pozdrav, pozdrav. Ajmo polako u prenos, sad ako mi izbaci ono misterije bogatih ljudi, a znači stvarno neće mi biti dobro. Da, evo ga. Krećemo sa prenosom Vojvodina protiv Apoela, da vidimo kakva je situacija na Karađorđu, koliko to ima ljudi, šta se to očekuje. Ko sudi? Juj Litvanac večera sudi, to će biti izuzetno onda teško zaigrati. Nama Litvanci ne leže i taj njihov stil futbala to rekla kazala, oni ne dozvoljavaju grublju igru, tako da bit će ovdje dosta, dosta seckanja igre. Pozdrav za Sinišu i Temerin, na koju zelenu misliš, a onu lucidnu, brate, što Aljaša najviše voli. Pozdrav, brate, kako si? Hvala na pitanju, dobar sam. Ljubičasta jedna, ne bi bilo loše, da znaš, brate moje. Litvanci i futbal, pričam za sudije ti iz okej. Partizan igra protiv Sabaha, bit će zeznuto to Partizan Sabah samo tako. Tako da, što se tiče, samo da vidimo koliko publike ima. Ima dosta ljudi, boga mi, na Karađorđu. Karađorđe prima negde oko 15.000 ljudi. Kaže komentator da ima oko 6.000, čekaj da pustim ja sebi komentatora u pozadini. Stefane, ja mislim ako Vojvodina pobedi, deri sve živo. Vidjet ćemo, brate moj, vidjet ćemo. Popović kaže sportski pozdrav. Pozdrav Milena. Ima ona dobra pesma. Milena. Arsen Dedić, pa tih, jebem ti, što me dođe da neke tamburice ode platim da mi sviraju dok gledam prenos. Da, definitivno protiv Sabaha će Partizan da igra. Osijek prošao, ma jedva, brate, jedva prošli svi živi ovi naši poispadali. Večeras kad kosovski predstavnik bude pobedio ekipu, joj s kim igri ubeše... nije Češka, ja mislim da je sa češkim predstavnikom, ja ću biti u šoku, majke. Čekajte samo da ovo govno privučem, da ne crknem. Ma ovdje mora da dođe 3+, što postoji jer Vojvodina mora da napadne. Pozdrav Fare, vidjet ćemo, pratimo situaciju. Gdje si Stevke? Ako me opet blokete, da Bog da se usrli. Nemoj, vato, Stefke, da bacaš mađe ovdje. Idemo polako na samu utakmicu. Što se tiče sastava,
Iščitavamo ih još jednom za Vojvodinu sa brojem 25 na golu, dejstvovaće Carević, odlični crnogorski reprezentativa, za duše bivši, ne verujem da će ga više zvati u reprezentaciju zbog toga što sponzor kao sponzor radi rukavice u srpskoj trobojci i onda su se tamošnji mediji malo poigrali, napravili pritisak i publika je sažvakala tu priču kako je on time provocirao svoj narod ili ti svoju zemlju za koju nastupa. Desnog beka igraće Jeličić, Serovi Traore, štoperski tandem, levog beka će igrati Lazarević. Vidjet ćemo da li će to tako da dejstvuje, po šemi bi trebalo. Međutim, meni se čini da će Crnomarković i Jeličić biti u toj sredini, a da će na toj poziciji beka Serov Traore dejstvovati. Vezni red, fudbaler sa brojem 20, Uroš Nikolić, od koga se očekuje dosta. Sedmica će biti Milo Savljević, 10 Zukić, 77 Baraj, 9 Vukić, Čumić, neće ovdje moći da dođe do lopte. Čini se da je prvi korner na utakmici za Vojvodinu u prvom minutu. Poslednji fudbaler koga nismo spomenuli je fudbaler sa brojem 24, Nikola Čumić. Čini mi se da će i danas biti kapiten na ovoj utakmici. Bilo bi više ljudi da nisu digli cene karata. Pa dobro, pazi, koliko para, toliko muzike, ne možeš ti da ideš da gledaš Vošu koja će se boriti za top 5, tek tako. Ipak je to Evropa. Da vidimo, kapitan Čumić namešta loptu, poziva se neka akcija, 4 prsta su gore, da vidimo šta je to. Čini mi se da će se gađati Serov Traore. Sudija daje znak, čekamo i dalje. Čumića, veliki problemi su tu u 16-tercu, dosta nagurivanja, dobra lopta, kakva šansa i šta brani, joj čoveka, jebem ti. Belec, raspali Belec, brani, sve mu jebem, jaoj, koliko Jeličiću je falilo da je udari glavom. Samo milimetar niže da je bilo, ajde. Jebem ti sreću da ti jebem. Ide duga lopta. Neće to moći. Crnomarković i Traore će ipak dejstvovati u štoperskom tandemu. U desnog beka će igrati Jeličić. Dosta hrabra odluka. Komentar na to što je Sutjeska izgubila. Čuti, brate, nemoj to da pričaš. Nemoj da mi pišeš to ništa. Ja se zaista trudim. Trudio sam se i trudit ću se da koliko toliko dam na značaju ovom našem ovdje balkanskom futbalu. Međutim, ne može. Ne može, džaba se ja trudim kad ljudi nemaju ambiciju da ulože. Baš sam slušao jednog momka ili ti gospodina, ne mogu da procenim koliko godine ima, šta kaže za BiH fudbal. Kaže, mi smo jedina liga u regionu koja se hvali time kako fudbal doživljava ekspanziju, a mi stagniramo iz godine u godinu, dok ceo naš region ide u nekom pravcu. I jeste čovjek u pravu. Ne može, BiH fudbal mrtav, CG fudbal mrtav i onda mi dođe prelazni rok i 16 fudbalera jebenih dođe iz te iste Crne Gore i Bosne. Kako me to nervira, druže moj, ne mogu pobede Maltu i... Ma šta Malta? Malta danas još i napredna, ali Andora je to, znači nema. Barcelona u najavi. Jebena, bate i... A baš sam se nadao ove godine i mnogo sam se razočarao da ćemo da gledamo dosta timova sa Balkana u grupnim fazama, međutim nema od njih ništa. Kad oni sami ne žele, što bi se ja lomio? Vidjet ćemo kako će Baraj danas odigrati po desnoj strani, sigurno da je tamnoputi Sarfo danas dosta defanzivno orijentisan. Dosta je problema, Baraj pravio u toj prvoj utakmici, bio jedan od najboljih pojedinaca. Dosta će zavisiti od toga koliko će napred da odrade posao Dalsio i Sarfo. Dosta su problema pravili veznom redu Vojvodine. Inače ima dosta grčkih zastava tamo gdje je firma. Da li su to neki bratski odnosi ili ti šta, nisam siguran. Sarfo... Dobro se snalazi Eduardo. Ide lopta na desnu stranu. Giannis pokušava, ali preteruje malo sa driblinzima.
To nije firma, tu su navijači Apoela. Aha, pa čekaj, zar firma nije na... Šta mu to dođe? Ako ovako stojim, šta mi je desno? Sever, jug, istok, za... To bi trebao da je firma je na severu, valjda, ne može bude na jugu. Kaže zapad 1500, ostali sektori 1300, 1000, šta misliš, da li je Poledica sve u pravu za FSS? Brate moj, to ko je u pravu, ko nije u pravu, svi mi, bate, glumimo neke mudrosere kada pričamo o svemu tome. Zašto? Zato što mi nemamo utjecaj na tako nešto. Tako da džaba ja tebi da kažem da je on, Pantić, ja, Marko, Stanko, Janko, da smo u pravu kad nismo, brate. Džaba mi pričamo bilo šta kada su drugi ljudi tu i kada drugi ljudi utiču na tako nešto. Tako da je to jako loše pitanje. Vodi se iz svoje glave, brati. Daj sam sebi odgovor. Ako me pratiš duže vremena, znaš kakav sam ja po pitanju svega što se dešava. Bože moj, bilo je gorih dana, ovo je sad još i zlatno. Inače, dosta je vlažan teren Vojvodine, ne znam zbog čega, ali to padala neka kiša gore u Novom Sadu ili ti šta, ovdje u Kragujevcu, druže, da će poginemo danas, koja vrućina. Lopta je u posljednjoj liniji, Crnomarković, nema puno opcija, ide lopta do najbližeg. Dosta veliki pritisak Apoela za ovih 7 minuta, dosta visoko igraju. Čumić pokušava da spusti loptu, međutim Zukice dosta limitirano kreće. Dosta malo prostora Vojvodina zauzima. Ono što je čudno, opet nema nekih pojedinaca koji su se pokazali nakon izmena u Nikozi da će biti dobro pojačanje i da su dosta rasteretili taj napadački deo. Raslav Batak danas se opet opredelio za istih 11. Iskreno, po povratku Filipa Malbašića, iako nije spreman za svih 90 minuta, ja sam ga očekivao danas u startnoj postavi, i to umjesto Vukića, jer dosta je kompletniji. Vukić je klasičan napadač, centar for, dok je ovaj, može da igra i iza napadača, i ima tu neku tendenciju da se dosta često povlači nazad i pravi višak za krilne futbalere. Pozdrav za Nika. Slažem se, ali doći sa drugim timom na derbi kola. E, Stefi, brate, slušaj da tebi nešto čika Stefo kaže. E, tu maglu što su ti prodali tamo ti neki i sa kojima se ti slažeš ili ne slažeš, to je, brate, za budale. Za narod koji će da klikne i za narod koji će da se popali. Da si ti Radoslav Batak ili da si Dragoljub Zbiljić i da igraš utakmicu protiv Zvezde od koje nemaš ništa i da igraš utakmicu protiv Apoela gdje ako prođeš uzet ćeš pola miliona evra, šta bi ti preizabrao, vrate moj lepi? Ali ja tebi treba dam odgovor na to da li je ovaj u pravu, da li onaj nije. Pare su danas sve što se gleda i to je to. Kaka Zvezda, kaki Bakrači, bre, dobio bi omladince da mi igraju protiv Zvezde. Nego to ti je ono klasično, Partizan 3-3 igru, ispustio bodove i sad ono kuknjava, udri. Ali ne zato što je to zaista toliko tragično bilo. Niko ne postavlja pitanje zašto su okasnila pojačanja. Zašto si igralo 3-3? Kako si ti dozvolio Partizan da primi 3 komada? To niko ne pita. Svi prstom upiru u Mitića i svi će sada nešto protiv Mitića, a Mitić ono landara pišore, boli ga uvo, sudit će i sad i ovo kolo i sljedeće i za pet opet će da sudi i ko zna koliko puta će još suditi Partizan ove godine. Da vidimo kad Mitić bude sudio utakmicu, Partizan pobedio, da li će onda da se bune. Ego to ti je rekla kazala, kod nas ti je narod takav labilan, sve može, samo da se svađamo, samo da komši crkne krava, tebi da bude dobro. Ide prvi prekid u sredinu, dosta je ozbiljno, Eduardo Makazice, neće to proći, Carević siguran. Ide brzi kontranapad, 3-2 situacije, međutim ne može Baraj gore ništa da uradi. Dosta je neozbiljno ovo bilo od strane Carevića da se gađa Baraj.
sa 1,70 m i željom da poraste naspram čovjeka koji ima dva nešto, teško da može da dođe do lopte. Pozdrav Nešo, desim u njoj, kakav si mi, pozdrav iz Ognjena. Ljudi, ako sam preskočio kako pitanje, pozdrav, pišite opet. Ide lopta po toj levoj strani, ponovo, ali ovoga puta tu će se naći Jeličić. Lazarević je dosta imao problema u prošloj utakmici da zaustavi taj prodor po levoj strani. Međutim, danas stavlja na kontra beka. Biće interesantno vidjeti ga. Baraj. Of, ovo će biti faul sigurno za Vojvodinu. Ma nemoguće be, ma daj bre sudija lopove. Kako mrtvi Litvanac kad nam sudi. Ništa ne svira za nas, sve svira za njih. Jebem li ti. Kako ovo nije bio faul. Pokupi ga celim telom, baci ga na patos. Bože, što sam raspoložen danas, ovo je nevjerovatno. Kaže rip, šta rip, brate moj, šta rip? Uso, ne me jebavaš, bate, meni sve ovdje lepo radi. A nije ništa rip, Huso, nema me štrecaš kako već je. Budi dobar. Ljudi, ako je ripnulo nešto, samo F5 na tastaturi, vraćate se nazad uživo. Pozdrav za Mikija. Je dovela, Zvezda je dovela Bakayoka, ma kaka Bakayoko. Ne mislim na Milana generacijo. Ma dobra pesma, Arsen Dedić, Milena. Pobili se navijači Tirani, Bešiktaša utakmica odložena. Jebem im sve da im jebem bati. Ne može ni fudbala večeras da se gleda ko čovjek. Samo neki odlaganja, neka dešavanja. To je jako loš posao, to jest bio bi dosta loš posao Crvene zvezde kad bi Bakayoka dovela. Jer Bakayoko je dosta podložan povredama, tako da ne bi mogao da sastavi sezonu sigurno. Zbog čega je njegova karijera istopirana u najvećoj meri. Stefio info sa Instagrama, kaže da baga nema ništa, blizu smo, neke špice smo, ha. Ne interesuje me info i sa Instagrama, ljubite brat, hvala ti na informaciji, ali posle onog skandala TSC Partizan, rekao sam više Instagram, ne pratim ništa, niti me interesuje. Pošto sam vidio da svi za lajkove, klikove i ostale stvari rade, a meni se to zaista gadi. Reci kako jeste, brate. Šta ga to cickaš, pickaš? Mada do duše ja ne razmišljam iz tog ugla da je taj neko možda plaćen za tako nešto, tako da opet, ako je tako, onda podržavam. Da li dolazi late lat, vidit ćemo. Mislim da je, kaže Milan, dobro, kad se Turci vaci tuku, znaš da ga sve što do đavola. Kad crni japu, ali čekaj, neko mi pisao za posjed. Kako se TSC nije čuvao za Bragu lagano 3-0, zato što TSC ima Bragu, brate, a Vojvodina ima Apoel. Onda dolazimo i do drugog dela u kome Vojvodina nema ekipu u sred sezone, a TSC ima dva tima. Mora i na to da gledaš. Ne možeš da prstom upireš u to što ti je rekao tamo neko da je to prodata utakmica i ostale stvari. Samo polako ljudi, kao što sam rekao i prošli put, vidjet ćete. To sad što se desilo, desit će se još xy puta, verovatno tokom godine. Kad se bude pobeđivalo, niko neće bude kriv, kad se bude gubilo, svi će budu krivi i to je to. Ja bi ga mora se zadržati tu bar dok se ne prođe grupa, to jest ako se uđe u grupu.
Ljudi, bacite like obavezno, trenutno je 15. minut na isteku. Vojvodina 0, kiparski predstavnik 0. Mi bismo mogli na 150 lajkova, obzirom da je vas 200 ovde. Zašto? Zato što se Partizan neće imati konkurenciju u Srbiji, Lige konferencije je najveća za Partizan. Sada ako Voša prođe, prolazi i treće kolo 100%. Vidit ćemo kakvi će protivnici biti, nisam gledao. Koja tugica od Voše već sezonama, nema ni jedan renomirani igrač. Pre par godina su mogli priđe stadionima, satima, koje je ludilo bilo, svi igrači bili renomirani, opasni za svakoga. No dobro, to se sada promenilo dolaskom Dragoljuba Zbiljića. Vojvodina će da postane klub koji će da vrati navijače na tribine i koja će da napravi rezultat u narednom nekom periodu. Mislim da je vrlo realno očekivati osvajanje kupa u narednih 5 sezona. Što se tiče borbe za titulu, mislim da će dosta toga da zavisi od daljih prodaja trenutnih igrača. Ako tu iskoči nešto za što ja mislim da hoće da iskoči, jedno 4-5 miliona u nekoj bližoj budućnosti, možemo da očekujemo da će Voša uložiti zaista veliki novac, jer ima dosta financija tim ljudi koji stoji trenutno iza nje. Zukić daje loptu ka Jeličiću. Jeličiću nije strano da igra na poziciji desnog beka, obzirom da je tokom svoje karijere već igrao. Radi se o jednom jako iskusnom fudbaleru koji je prošle sezone sa Antonijevićem bio u štoperskom tandemu. Dobro su igrali, Jeličić je bio bolji za nijansu, obzirom da Antonijević dosta često ume da kiksne. Pozdrav Stefan iz Poljske, odličan si, svaka čast, kažeš da bi Batak pre izabrao 500k od pobede nad Apoelom nego da izgubi od Zvezde, pa neće on dobiti 500k za pobedu od kluba. Boki, Bato, ne radi se tu o 500k. Tih 500k će da otvori mogućnost da Vojvodina uloži još milion, milion i po eura kao prvo. Drugo, ukoliko se dođe do grupne faze, Voši će da se otvore vrata sutra u sledećoj sezoni da uloži 3 ili 4 miliona više nego što trenutno ulaže. Ja pričam uvek unapred neke stvari što se tiče trenutno izgovorenog. Tako da, to što trenutno tebi ne odgovara takva priča i što si ti verovatno kao ovaj dečko od malo pre više za to da je ona prodala utakmicu, mislim, to je glupost. Vojvodina da je došla i sa prvim timom izgubila bi 2-3-4-0 i to nema šta. Zato kažem, nemoj da se vodite šta je ko rekao, sednete, vidite i sami, stavite prst na čelo. Vojvodina nema sponzore kao što imaju Zvezda, Partizan. Vojvodina se finansira iz svojih ličnih zaliha, dakle Dragoljub Zbiljić i kompanija, ljudi koja stoji iza njega ulažu i onda sutra od prihoda vraćaju nazad sebi taj novac. Sa takvim poslovanjem, bez nekih većih prodaja, ne može klub da opstane. Tako da je prioritet novac. Topla preporuka, samo malo da se informišete ko je zaista Dragoljub Zbiljić i kojega je to doveo do titule pored Zvezdi Partizana. Posled lopte 72-28 za Apoel, smešno. Pa Voša generalno igra na kontru ovde, koliko sam ja skontao za sada. Da li će Voša pobediti? Hvala Bogu. Damo se. Voša neće proći, izbrukaće se i Voša i TSC, nemaju kvaliteta u tim ekipama. Dobro, Bambi, vidjet ćemo, brate. Ništa nas ne košta, bar je jeftino, to jest džabe je da navijamo. Neću da navijem valjda za Apoel, jebem u mater. A ti kad budeš izašao iz Srbije i sagledao situaciju, možeš reći da je to priča za budale. Brate, nemoj da mi se uvrediš. Nije to tebi lično rečeno, nego za budale. Jer naš narod ti se vodi, ja sam sad to rekao, na primjer, šta sam rekao. Došao je ovaj Batica, napisao mi to što mi je napisao, a pre toga nije video šta ja pričam već mesecima unazad. Znaš, tako da, nadam se da si razumeo šta sam hteo da ti kažem. Zato ja ovde već godinu i nešto dana strogo forsiram zdrav razum. Nema ko šta da ti kaže.
Nisi glup, nisi ružan, nisi tupav, sedneš, vidiš, uključiš, danas internet, sve možeš da nađeš. Sedneš, pogledaš utakmicu opet ako ti nije jasno da li je Partizan oštećen ili ne. I završiš posao. Lako je pričati i biti junak posle bitke. Gde si bio tokom bitke? Ali ću praviti video o Partizanu i Sabahu, polako, bit će, bit će. Pozdrav, fut, gde si, ba to? Dobijaju svi naši timovi, nadamo se, Jovane. Da Bog da igrači od Apoela dobiju u grču nogama, svi, gde si, mlada? Koja je tvoja prognoza za... Ne znam prognozu, ništa. Ništa ne znam unapred. Ono što sam ja prvobitno mislio da treba RFS da se izbegne, međutim posle kad sam video prvu utakmicu zaključio sam da bi nama više odgovaralo nadigravanje nego da čekamo protivnika koji će igrati na kontre. Tako da će biti dosta zeznuto, ali opširno o tome bit će ovih dana, to jest pred utakmicu sa Partizanom. Izbacuje se lopta van igre. Sušić dosta problema ima tamo po strani. Ja kad vidim ovog Savu Pavićevića pozadi da mi sedi na klupi, brate moj, do juče čovjek vodio tim, sad još bude pomoćnik. Rakonjec dao gol, Kuveljić dao gol, dobro, ovo mi se sviđa za Kuveljića, malo da mu skoči samopouzdanje, ali Rakonjac me najviše raduje. Samo trenutak da ja nešto proverim. Carević i Zukić, dobro. Luda kuća. Što se tiče trenutnih rezultata, da vidimo šta nam rade komšije. Osijek je 2-0, Levski protiv Škupija 0-0, Željo gubi 1-0 od Nevčija. Da vidimo dalje koga imamo, imamo CSKA Sofia protiv Sepsija Rumunskog, 1-0 gubi. PAOK pobeđuje 2-0 Jerusalem. Kluč se za sada drži sa Dano, Viktorija protiv Drite 0-0, vrate, kosovski tim, jebote, 0-0, prvu utakmicu igrali s njima. Počeši i oni da igraju futbala, kaos. Ne mogu se nerviram oko toga, baš me briga, neću ni da gledam. Da li se isprati situaciju između KK i Nikole Mirotića? Pa nema tu nikakve situacije. Mirotić je novi košarkaš Milana, to jest Olimpije Milano. Uf, ovde pad, neće biti faula, kaže sudija, ide kontranapad ekipe Apoela. Eduardo, naći će sebi prostora, dobar, nezgodan centar šut, izbacuje se ta lopta u korner. Lazarević je morao da interveniše. Da li si razmišljao o tome da praviš neke analize za euro kvalifikacije? Odlična ti je analiza naše lige, isprotio sam te za vikend i dobro sam prošao. Evo ti danas, bato, dvojka čista u Nišu. Ako si igra na kladionici, dobio si pare, bato. Šta bi rekao, zašto nije došao? Pa zato što nismo mogli da mu ponudimo pare. A evo ga, Čumić, dobar dribling, Čumić ide u kontranapad, 2 na 1 situacija, međutim, kakav start. Je li ovo bio Giannis pozadi, skroz se vratio, ne? Sepsija rumunska verzija, TSC-a, isto ih vode Mađari. Brate, Mađari su jako pametna nacija. Oni su počeli u regionu da ulažu pare, mađarska vlada. Pokrili su već nekoliko zemalja i... ono što iskoči, oni to sve vuku kod njih u Mađarsku. I faktički crpe naše talente iz regiona, vuku u Mađarsku i sutra prodaju to isto za neke veće novce.
Tako da veliki plus za njih. Tako isto bi trebala i Zvezda da uzme tipa u BiH da faktički ono odradi svoj tim da napravi, ili ti tipa Srbija da uloži u tako neke timove. Ali ono, full, full. Međutim, za tako nešto mi moramo da budemo uređena država. Ne može to tek, znaš. Nisu Mađari ludi što daju tolike pare. Eto, za koliko? Za 15 miliona evra ulaganja svake godine imate ekipu TSC-a koja sad ove godine ono fora može da igra Ligu šampiona. Ako uđe, oni su vratili sve one pare koje su uložili u prethodne dve sezone. Baraj neće proći centar šut, novi korner za ekipu Vojvodine. Kaže, igrao sam. Ba to, ajde uzmeš neke veće pare pa posle da podmažeš dole PayPal ima. Ne može, te informacije koštaju, bre, bratski. Ako ništa, bar se pretplati i baci like. Nikoli, jo, ojebem ti Nikoliću, kakva šansa, traži se ponovni centar šut, neće proći, a ovoga puta lopta pripašće golmanu, šteta, šteta, Nikolić, kakav udarac glavom, joj, brate, što je vrućina, ljudi moji, imali vrućine kod vas? Pišite mi dok čekamo golmana Apoela. Da li gleda me na RTS ili na Areni? Nemam pojma, brate. Aha, gledam na RTS-u. Ne mogu na Areni da slušam generalno. Dvadeseti sedmi minut, polako ističe. Dosta, dosta to povučeno deluje Apoel, izlazi Vojvodina u pressing prvi put, Batak pokazuje da to mora mnogo brže. Dosta prostora sada napred ima. Čebeke, Čebeke izbacuje prvog, Čebeka ide na drugog. Dobra lopta na Kapicu, Kapica, i ovo će biti 1-0 za Apoel. Fudbaler sa brojem 44. Sarfo je strelac prvog gola na utakmici. I da nas pobedi ovaj sa Pinto, jebem ti život, ba. Kakav lik. Pa ne zna da trče njegovi fudbaleri. Kaže, kako ga pustiš ovako po levoj strani? Pa zato što su izašli u pressing. Definitivno je jasno da ekipa Vojvodine ima dosta problema što se tiče odbrane. To je nešto što se naglašavalo danas po medijima. Ali dobro, rani gol, faktički tek je 30. minut. Voša, ako ga mune do poluvremena, mislim da je opet sve moguće. Kakva šteta. Miloš Dakić kaže, napisao sam ti pre 5 minuta koji je rezultat, ljubite brat. Ti si divan brat. Hvala ti puno, ej. Mnogo sam raspoložen danas, bratski moj, prešao sam 20.000 subscribera, tako da svi ovi padobranci, negativci i ostalo ne mogu generalno da me dotaknu sa negativitetom. Nego da ja ispratim ovamo. Luda kuća, brate, luda kuća. Alog Carevića, kog su doveli iz Barse, nije ni za šta, majke mi je. Srećno, srećno, čestitamo, fala, fala. Evo ih Huso bato. Što do kuhinji vratio se, vidim 1-0, 100% šansa, dobar dribling, šta je odbranio, majko Belec. Pa jebem ti Nikolića, brate. Ti što mi krivo za njega. A on treba da da gol, ne, jebote, kakav dribling i šta odbrani, čovjek slučajno pruži nogu.
Ti nerni slom ću dobijem, vidi ga kako je odbranio, brate. Evo ga i Čumić maše glavom, kaže jebote šta odbrani čovjek. Tuj, koliko mi nemamo sreće, to je neverovatno. Neću se nervirati. Voša danas ne igra baš, pa Voša se opredijelila na kontru da igra, ne igra ona napadački futbal, to je ono što je problem. Gdje si Slavko? Kažeš šta kažeš na TSC, rutinski, brate imaš već najavu drugog kola na drugom kanalu, Stefan Milićević TV što uređujem. Imaš sve rezultate, faktički sam predvideo, prvo kolo sam samo jednu grešku imao. Tako da baci pogled, poslušaj, inače rutinska pobjeda, nešto što sam i ja najavio danas, dvojka u Nišu, bez problema. Nemoj borac gledat, bate, doleđi mrtva utakmica. Austrija, nikad gori tim, bate. Ja ne znam što se dešava s ovim našim timovima ovdje iz regiona i generalno. Pozdrav, Vlado. Čumić opet probija po levoj strani, dobra lopta na drugu stativu, tamo Baraj, kratak, ali bit će novi korner za Vojvodinu. Pozdrav, Stankovski. Opušteno dajemo dva i na penale su naši, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Pun stadion u BL, lepa atmosfera, brine me što je Rakonjac odmah posle gola izašao. Mislim da, ne znam, u suštini nisam gledao celu utakmicu, ali ako se nije povredio onda je to jako pametna izmena, jer čuvati ga za Bragu je jako bitno. Jer on je faktički i doveden najviše zbog Brage, nije doveden zbog naše ligi. U našoj ligi ima ko da da golove, vidjeli smo da je moguće. Dali su tri gola Partizanu i to je nešto što se pokazalo kao ok. He mamu ti jebe, pa sviraj sudija i bemni ti sve da ti jebem u pičku. Tvoj si govno sudijsko. Jebem li ti sve da ti jebem, pa kako nije bila ruka, pio, pogledaj što pljunu monitor, jebote Stefane, uozbilji se vrat, ajde imaš 28 godina, kako ovo nije bio penal, gle. Slušaj komentator, kaže, au, ovo je bila ruka, dobro si rekao, vrate, posle 5 minuta. Ovo je Apoel iz Ketsu Kets, izgleda kao Kanga, mać oti vrat. Ovo je sramota da nema reakcija VAR-a, da nema ništa. Mada do duše VAR može da se oglasi na prvom prekidu također. Uozbilji se, stvarno treba da se ženiš. To brat, došla Dunja, isprovocirala me i otišla me. Evo sada traže fudbaleri Vojvodine igru rukom, međutim sudija kaže da nema igre rukom. Da vidimo šta je tu sada bilo. Dosta je nezadovoljan futbaler Apoela, čini se da je dobio neki udarac i neće govno da svira penal, koji smrad. Pa lepo sam rekao da ovi Litvanci su brate, ono teška priča, majke mi. Zaista, zaista teška priča, ej da je igrao čovjek rukom, da nije htio da pogleda VAR, kako je to moguće, obzirom da nije imao poziciju. Kakva sramota. Ajmo Baraj, ajmo bre, strči na tu loptu, jebote, šta se vučeš po tom terenu. Traore je dosta dobar u skoku, neće moći za sada da dođe do izražaja Kvilitalija. Borise, ko te naljutio, Borise? Što si ljud, brate moj? Šta je bilo, šta se desilo? Sam propustio nešto? Pozdravi za Borise. Nema VAR u ovoj fazi, tek u play-offu. Misliš da nema VAR za ovu... Nema VAR. Wow, brate. To je jako velika... Čekaj bre, kako nema VAR, zar nije bila priča da će biti od ove godine? Ako ne, onda od sljedeće godine će biti u svim rundama. Ali do duše, gdje ćeš ga ti nađeš u Andori, brati, ili u Crnoj Gori? To je nerealna priča. Da, upravo ste. Nema VAR na prijateljskoj, to.
Opet Zukić pada u kazneno prostoru, kaže sudija, vidio sam, lopta će pripasti golmanu u Belecu. Ma muški, brate, muški, samo rokaj. Lepo smo ga otvorili, neće, pa to ti. Ali dobro, šta je, tu je. Ne može biti gore nego što je trenutno, ali tako? Andora ti je već vele sila, šta priča, što te, brate, to, to. Ko sudi? Sude, ba to Litvanci. Ako si tu s nama od početka, već si čuo da neće biti dobro suđenje. I za sada ide u tom pravcu. A teško da borac može da prođe ekipu Austrije. Nema to, bukvalno ono, šansa minimalna. Dosta, dosta je nerealna ta priča da se desi. Sad naravno možda se bude desilo, ko će ga znati. Sutjeska ispala od ovih Sandore. Čuti, brate, ništa mi ne priča za Sutjesku. Znači, alergijski šok sam pretrpeo, brate, kad sam... Ništa me ne piti. I to su 2-0 otišli, čini mi se, sa prednošću, izgubili tamo 3-2 posle 120 jebenih minuta. Za 120 minuta oni nisu šutnuli dva puta na golbar. Da kažeš da je valjalo. Aj ti lepo, bato na ban, jedan mali... Pa ćeš posle da mi pišeš opet. Znači nemoj da se zajebavaš sa tim, prvo žuti karton za tebe. Traore, dobar skok. Vukić. Evo ga, prostor! Nikolić. 2-1 situacija. Nikolić, ide dobar centar šut na drugu stranu. Zukić, Čumić. Tiki bre! Zukić bre, tata Vojvodine bre, tata Vojvodine. Tako je bre, mačko, ljubite braca. To Zukiću. Uff. Daj taj Apoel mali da si igramo i tog sudiju u Glavonju što svira za njih, jebem li ga. Sad svira iza njih ako može. Govno jedno sudijsko, bate, neće svira penal. Sad bi imali 2-1. Sad mora bolje da se igra. Mislim da će Vojvodina baš sada da malo spusti tempo. Jer ne bi bilo dobro da brzo primi gol. Tako je bilo i prošli put, ono. Ajmo još dva komada, gde si Njoki? Kakav si mi Njoki? Ima li neka situacija, neka priča, vrati? Si mi i dalje tužan? Jel treba vato da ti, da te vodimo na neke ženske? Dolazi 3 plus prvo, vidjet ćemo. Bravo Dejane Zukiću, prestade mi srčka. Tebe, zapel si u pravu. Ma bre Uroše, kako govno sudisko. Ej, kaže ruka u stelo, nije bilo namere. Mi da smo tako igrali, on bi jedva doček, ugušio bi se da isvira, bate, 6 puta bi pisnuo. Krade Vojvodina loptu, ide lopta po desnoj strani, da li će stići Nikolić, neće. Traži Batak da se izađe agresivno. Ej, kada bi se Batak ovako lomio, bate, u Superligi, Vojvodina bi bila Barcelona, jebate. Čovjek se ispreznajao kao da je trčao 40 minuta s njima. Crnomarković, kakva bomba Crnomarkovića, šta brani Belec ponovo. Biće novi korner. E, moj Crnomarkoviću. Pa što ga ne šutnu gol direktno, vato. Da vidimo posle kornera da li može da se dođe do gola. Nezgodna lopta. Joj, ne nazad. Dosta problema ovaj Belec napravi u Vojvodini.
Jeličić, čekamo njega da ubaci loptu da vidimo koliko može u nastavku ekipa domaća. Još nekih 4 minuta do kraja prvog poluvremena. Loda kuća, brate. Sad će sudija namerno isključiti Zukića. Ne može, brate, tek tako da ga isključi, ljubite, brate. Miloš kaže, Stefane, čini mi se da je Vojvodina igrala bolje protiv Zvezde, šta ti misliš? A gde je bolje, brate moj? Nema toga ništa. Kak je to? Stižu bato euri, kaže 2 eura, ajde trpajte tog beleca, bre još jače, MLD šalje, pozdrav mladi, hvala bato. Dobro, fali nam još 1970 i stigli smo do pune zelene crtke. Evo Rijeka upravo sada daje gol, tako da je 1-0 protiv Dukađini, kako se ovi već zovu. Vojvodina 1-1 bez promjena. Osijek je pobedio 2-1 i ide u narednu fazu. MLD dobro. Tek sad notifikacija. Wow, zašto kasni? Bravo sudija. Ma, bravo, bravo. Evo možda... Ovo nije žuti karton, jeli sudija? A evo ga, žuti karton će biti sada za ovog... Dalsio je dobio žuti karton. Ajde, ajde, prigovaraj crveni da dobiješ. Ajde, ljubite, brat, samo nastavi. E sad Apoel igra agresivno. Ma, samo treba do poluvremena da izdržimo. Ako damo gol, bit će dobro. Ako ne damo... Jebi ga, bolje 1-1 nego da primimo gol u finišu. To ne bi trebalo da se desi. Lukas je ima, brate, delay između tebi i mene. Znači, mi nismo u real time-u. Ljubite, brate. Ovi zapole igraju, imaju Kangu i Kamavingu za sirotinju. To. Nova opomena, da vidimo kome ide. Kaže, Dila gori vodi. Ćuti, brate, pratim sve rezultate, gledam ove naše, ne mogu se načudim šta rade ljudi. Ne bi mi iznenadilo da ovi u Tirani dobiju Bešiktaš ili ti možda ovi sa Kosova da dobiju ove Čehe. Ludilo mozga, brate, šta se radi po... Jeličić lepo izbacuje Eduarda, slabio mnogom levom pokušaj ubačaja, međutim Baraj nije uspio da pročita nameru Jeličića. Isto tako Jeličić nije klasičan desni bek, tako da je ovo dosta bilo diskutabilno. Plzen mrtvi, šta je bilo? A, je li izgubio Plzen? Gdje je Plzen? Plzen. I dalje 0-0 protiv Drite, vrate, raspale. Ej, majko moja. Ali nerealni rezultati. Znači, Torpedo pobeđuje Aktobe danas. Aktobe ih razgazio u prvoj utakmici, šta im nije uradio. Tobol izbacuje Bazil iz kvalifikacija. Luda kuća. Amr Varda, kad bi došao u TSC, bio bi bomba. Pa mislim da je TSC završio sa pojačanjima. Možda još jedan futbaler stigne i to je to. Ono što me raduje, vidio sam prvi gol Cvetkovića, čini mi se, ali tako? Onaj momak je zaista potencijalna bomba prelaznog roka.
iako je na pozemici, vrlo lako može se desiti da ga otkupe ukoliko bude davao golova. Jeličić na 5 metara, dosta je teška situacija, kakav udarac Zukića i brani govno. Joj, druže moj, šta brani čovek, jebem ti. A boleština, druže, dva puta 100% loptu skinu čovjek na pravdi Boga. Nauk se nerviram, braće. Pazi, Dila Gori pobeđuje 3-1 Wars kluba, ukrajinsku ekipu. Po Češi Gruzici, Maltežani, Andorci da igraju futbala, ljudi moje. Želja 2-0 gubi od Nefčija, dobro, to je bilo okej, okay, realno. Nisam znao da Buffon još igra i to za Apoel. Buffon je Gianluigi juče završio svoju karijeru. Zvanično. Šta je bilo sa RFS i ovi? Sabah je naredni protivnik Partizana. Oni su danas 1-0-0 igrali, tako nešto. Neće proći ova duga lopta, još pola minute ima do poluvremena. Ljudi, uskoro se završava poluvreme, 352.srb, zapratite me na Instagramu, dobit ćete free reklamu. Također, prenos utakmice imate na Patreonu, link u opisu. Prvi link što se tiče generalno kanala vas vodi na naš custom made shop, tako da obavezno pogledajte, možda vam se svidi neki artikal. Samo da ispratim šta se dešava, ništa. Slušaj, komentator što kaže, Vojvodina može i do preokreta i do pobede. Ne, brate, skinut će gaći u drugom poluvremenu. Naravno da će odide na pobedu. Kakvi su to komentari, brate? Sada sukob, da vidimo ko se to tamo fajta. Crnomarković i Kvilitalija će dobiti po žuti karton ako sam dobro ispratio. Ne, da li je Crnomarković ili Lazarević? Da, Crnomarković i Kvilitalija. Pozdravljaju se, neće biti žuti kartona, ipak. Evo, opet ga Crnomarković naguruje. Ono što je veliki plus u ovoj situaciji, to je što je Crnomarković dosta iskusan fudbaler i nastavlja na Finjaka, ono, da mu daje kliziće. 1-1, prvo poluvreme, gotovo. Idemo na 10-minutnu pauzu. Za vreme pauze možete da pišete bilo šta da vas interesuje u vezi Zvezde, Partizana i generalno. Vidimo šta je to stiglo. Goksi 007 šalje 1 euro. Kaže kroz super chat. Zbog čega ja to ne vidim ovde? Izašlo u super chatu? Ne. Hvala ti Goksi, brate, matori, da si živ i zdrav. Hvala puno. Da vidimo da li ima followa na Instagramu. Imamo jednog. J. Da Vinčić. Pozdrav bato za tebe. Hvala za follow. Da vidimo kakva će priča biti sad do... Kaže 1-2 bilo za Sabah. Ma dobro. Kako je Kvaksik prošao u treće kolo? Ma. Ali da Sutjeska izgubi 3-0, Slavko, brate, to je bila katastrofa, blagi užas. Uf. LD šalje 5 eura i kaže, prvo sudija da igra u beton ligi, neko bi ga nakautirao. Hvala vato za 5 eura, ne znam šta da ti kažem, ej. Slavko Raca, just start, follow you. Oh, Slavko, bato, pa zašto ti mene ne pratiš odavno već?
Hvala ti Slavko na follow, pozdrav za tebe. Čaj, kako ti ide na Instagramu? 352miloše.srb. Imaš ovde dole, čekaj, čekaj, ovde. E, ovde ispod četa. Ne znam, brate. Au, bato, hejtovo si me, priznaj. Hejtovo si me, 100%. Mitteland pred ispadanjem, pa nek ispadnu sve im jebem kad su ružni i tužni, vati. Ako se sastave protiv tamo nekih, skupili se juče, bate konobari da igraju protiv njih i, i treba da ispadnu. Ju. Hvala, hvala puno na donacije. Sam mislio da je bio loš internet, ima Stefan da pošalje svoje ljude da pretoku sudi to, to, to. Nisam, ne bih ja to, brate, ma kaki nisi, bre, priznaj. Priznaj. Priznaj, priznaj. He, ali na mrtvi Mitteland gubio od Progresa, brate. Pazi, klub se zove Progres, brate. Kakve su to priče? Tko igra Vojvodina ako prođe? Ej, ništa ne znam, iskreno ti kažem, nisam gledao to. Nisam imao nešto vremena zadnjih dana da pratim baš sva moguća dešavanja. U toku sam ono što se kaže maksimum maksimuma, ali tako neke stvari manje ne pratim. O, ali je krenula vate. Moti Vert kaže, sudija lopove. Gde si me Moti, hvala ba to. Dila gori. Tri komada dalje, brate. Kupimo mi ceo Apple za nešto manje 1000 dinara. To, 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 to. Progres do psihijalaške ustanove. Oni izbacili Rangers at Mitteland. Pa dobro, šta znam. Šta misliš, je li TSC igra lakše i bolje ako imaju klasičnog napadača, a ne sa lažnom devetkom? Brate, njih koči i oni dosta gube na tom nekom delu terena. Zašto? Zato što u napadu oni sad trenutno funkcionišu sa Saletom Jovanovićem levo i sa Mikijem Pantovićem desno. E sada, šta je tu problematika? Problematika je u tome što jedan i drugi se mnogo bolje snalaze u situacijama jedan na jedan kada igraju po krilima. Jer nije isto kada napadaš iz sredine i kada napadaš sa krila. E sad, šta je tu cela priča? Poenta je u tome što se čekao napadač kao što je Ratkov i onda kad Ratko bude zauzeo startno mesto u tih 11, jedan i drugi će dodu na krila. Do tada morat će ovako da dejstvuju. I možda je ovo čak i najbolje sada trenutno jer neće biti lako protiv Brage. Brage ima mnogo brz vezni red i mnogo brz napadački red. Pa u suštini vidjet ćemo na što će da liči i kako će da izgledaju. Šta kaže, opusti se krđo poluvreme, popi piće, Nikola Bato da mi čestitaš 20.000, ej. Ako Voša pobedi, ja ti dajem 0,5 eura, drž se Bato. Hvala lepo. Koji mi je Instagram, 352.srb. Ljudi, sve donacije koje šaljete, šaljete putem PayPala. Nemojte koristiti Super Chat i ovo ostalo. Mnogo velike provizije odlaze tamo. Čestitam na 20.000 eura. Ajde moni, dole 20 jura, bato, šta si se stiso? Pa ti si bar poznat tjuber, bre. Kako to tako stiskanje predamnom? E, moj Zdravković. Sećam se kad su pre nekoliko godina dobili Rangers 2-0 u Luksemburgu izbacili, kaže GG, tako je. Mislim da TSC ima svoje šanse protiv Vragi svakako. Tario, hvala Bogu da imamo, avijamo. Kad im ga Stojić opet bude muno obato, uf, ali će da bude, a? Već vidim punjenje Brage od TSC-a. Po ovom mišljenju protiv Brage treba bunker da igraju, ali teško se brane, nisu navikli samo da se odbrane i onda to poli pressing.
neće se braniti Žarko Lazetić, mislim da će to biti na kontranapade, ali da će to biti konstantno obranjenje. Nemaju oni tu disciplinu, morate vi tu kad uigravate ekipu da imate konstantu tu neku disciplinu. U suprotnom, dosta je to tu krivudovo ili ti već. Ali ti Makabi, kako gaženje, ljudi moji. E, Makabi Tel Aviv, najzanimljiviji fudbal koji sam ja gledao ove godine u kvalifikacijama, mogu vam reći iskreno. Tako da topla preporuka u narednim kolima, ukoliko naravno ne bude naših predstavnika, da se isprati ta ekip. Mnogo lepo igri, mnogo napadački, otvoreno, igra se na poslednji trenutak, snage. I zaista, ono, da ne požalite što ste odgledali tu utakmicu. Ali mrtva drita protiv Viktorije Plzen 0-0, gledaj ovo majke. Viktorija Plzen sa prvom ekipom, jedan šut ka protivničkom golu. Kuso, brate, hoće ispad novi, a? Šta misliš ti, bac? Pazi, ja sam, evo ga, Duka Đini, sad će daju gol Rijeci, pazi ovo, u sred Hrvatske. Šta se dešava ovde? Šta misliš ti, Huso, da li će drita da prođe dalje, bac? Imam da kad bi TSC prošao još, to bi u Štom Grad Sjeto Lige šampiona, pa dobro, bilo bi to teško, ne bi to bilo jako lako. Ima Saldanja da pogura Partizan do Lige konferencije, oće, ba to, on će da 20 golova. Miloš Vulić u TSC, opa, je li to zvanično ili ti kako? Če vidiš ako ih pobede, ma nemoj da ih pobeđuju, bat. Pazi, Balkani protiv Larnea 0-1. Da viš kad kosovski predstavnici budu videli, budu imali više predstavnika nego mi. To će biti show program. Dobro bre, ajde, šta mi se popalile ove notifikacije sve žive. Tuturuturururu. Ali sam vidio što je RFS izgubio? Jesam, Joco. Ti našu devojku, Joco. Preče me, bate, ništa mi se ne hvališ, ej. Što kažeš za Sanoga, da li dolazi u Vošu? Pa ne verujem. Sanogo je po meni samo malo onako da mu se digne ta neka kao vrednost, obzirom da su svi živi zaboravili na njega. Egi Tasić, be. Desit, be, Tasiću, be. Radulović umjesto Baraja i Voša puni Beleca. Ne, kaki. Ne sme to, ej. Baraj je dobar. Dobar za sada. E, pošto ja nemam čašu, morat ću na trenutak samo da pijem vodu. Samo trenutak. Kaže, šta bi za onog Bakajoka, da li dolazi u Zvezdu? Šta znam, brate, vidjet ću. Čekaj, imamo još jednog followera. Art.net, pozdrav, bato, za tebe. Stefan Tanasijević, pozdrav, brate moj, dobro mi došao. Neće Dunja da me zaprati. Tačno, Dunja, bate, ima tri noge. Okej, onda je razumem. Ne bi ni ja mene zapratio da imam tri noge, hvala Bogu. Vodu. E, danas 20.000 smo prešli, negde oko 15 časova, dakle 20.000 pretplatnika. Mogli bismo sutra, pošto neće biti nekog sadržaja iz našeg fudbala, samo da vidim slučajno kvalifikacije ili ti nešto tako, jel ima. Sutra nema ništa, sutra je pauza faktički. Mogli bismo sutra jedno onako slavljenički 20k stream da opalimo. E, danas na fudbalu sam ih video i ja krenuo više trčim nego Bukari ili Anka. Šta si video, bato, neki ženski, a? Ljubite, brat, samo napadaj. Nema, kad budem došao u Kruševac, tebe ću prvog da zovem i idemo na ženski.
Sa nogu treba TSC, jedan vezni koji kvari igru. Ne može sa nogu nigde ozbiljno da ti igra, Slavko. A, dosta je spor. Dosta je spor za ove naše... Ali vad, FM live. Ma nema ništa toga, e. FM sam planirao, to jest počeo sam da razmišljam o njemu kada bude izašao ovaj novi, pa da se to plasira kao neki dodatni bonus sadržaj, jer kada budemo dublje zagazili u sezonu, to će biti opšti haos. Dosta često će da nam se dešava da Liga šampiona, ono tipa Zvezda, ili ti isti dan igra u istim terminima sa Euroligom. Pa, onda ćemo da vidimo kako ćemo to da izbalansiramo, šta znam. Vidjet ćemo. Nek dođe Džekverovićka na meč da voša da gol. Od svih riba ti snaša nju, bad. Sram vas bilo, bre. Šta gledate vi, mladi? Ajmo svi po jedan lajk. Čekaj da vidim koliko imamo lajkova, ej. Jel me narod ispoštovao za 150 lajkova, nije? A, o, bad. Šta puštaju ovi na RTS-u, brate? Kakve su ovo violine i neki čovjek sa nekim ranama? Šta je ovo, brate? Levski Sofija prošla dalje. Ja sam lajkovo, kaže Joca. Levski Bato dade gol Škupiju u 101. minutu. Kakve su ovo priče? Samo neka puca, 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 nek eksplodira srce što mi kuca, kuca, eksplodira. Sad će mi se razbeži pola naroda. Sa nogu bi bio to pojačanje za Novi Pazar. Pa mislim da bi samo usporio igru. Pazarci su jaki za sada i oni nastavljaju da dovode fudbalere. To me jako raduje. Šta da gledam cecu? Kakvu cecu, ba to? Nisam u toku. Ma samo Severina, vrate moj. To. Aha, skonto sam za cecu. Sram te bilo, bre. Ej, alo. Ceca voli piletinu, nemoj tako. A i ona je srpska majka, nemoj. Nećemo nju. Kad zapeva Isuse. Sve, ba, cavak, raz dole, ba. Idemo voša, kao jebe vošu, idemo negde, bata, da pevamo. Daj mi lavlje srce da preživim dane buduće. Jao. Lepa brena zakupa. Dobro sad ko šta voli. Ja volim tamburice, ali mnogi od vas ne slušate tamburice. Miloš Dakić mi poslao follow, hvala Bato, pozdrav za tebe. Poz, nisam gledao prvo polovreme, kakvo je, Sale, dobro došao, evo nas upravo na drugom koje će za koji minut krenuti. Prvo polovreme igralo se na muškost, tako da ekipa Vojvodine nije bila u drugom planu. Stankovski kaže, ja sam Nemanja, ja sam Stefan, ba te pozna za tebe, ljubite vrat. Moja prognoza za SLS, Pazarci mogu da se umešaju za top 4, previsoko je to, ne može. Mićin, sram te bilo, Mićin. Sad ćete zvati Saša Popović, može brati, se prodam ja tamo malo da... Jebi ga, uletim ja u te vode estradne, postanem poznat. Mada ima neki Stefan Milićević, ako ste primetili, kad kucate na YouTube-u Stefan Milićević, izlazi neki iz Zvezde Granda. Tako da pozdrav za mog imenjaka i prezimenjaka, ali šta da mu radim, ja sam lepši, bolji, sve bolje. Serž, brate, mogo. Poljubite, brate, i ja tebe volim. Da nisi to ti, pa možda je ovo filter, ko će ga znati. A što ga bre bana, Vlado, nemoj ga diraš, jebote, vidiš da sam raspoložen. Ne može večeras apsolutno ništa da me dotakne. Utakmica kreće, ja prešao 20.000, došli novi, što se kaže, hejteri, došli novi fanovi, došli novi ljudi, pametni, zdravi. Družimo se, pratimo i kako bude bit će. Ako mu se ne sviđa šta ja pričam, nek upali kameru, nek priča, smati isto ko ja sam sa sobom i udri. Sam sebi najzanimljiviji kad pričam sam sa sobom.
Stefane, kad će pesma od MC Stojana TSC? Mate, nisam ti ja urban baš toliko. Nisam ja, šta bre vlada? Kad su pali golovi? E, golovi su pali u pravo vreme. Ne znam tačne minute, pošto nam to, pošto me to generalno ne interesuje, ali ono što će sada malo obratiti pažnju, to je pristup igri. Vojvodina bi trebala da napadne sada u nastavku. Kakva greška ovde Čumića, otvara se prilika za kontranapad, Vukić zaustavlja tu kontru. Ali ima Vajde od Vojvodine, kako nema. Uvek ima, brate. Sa mnom, ako pratiš, a pratiš već dosta dugo, moraš da imaš poverenja. Lopta je okrugla, igra se do posljednjeg trenutka. Ule Balkani 2-0 protiv Larne, brate. Svi počeli da igraju futbala, nekad su ovi klubovi gubili po 4-5, 10-0, sad kaos. Rosenburg 1-1, evo ga, TikTok, pozdrava to. Zale produkcija, u što ja volim kafe Zale da gledam. Kijanis pokuši da probije, neće proći. Čini mi se da nam sledi i prekid utakmice zbog jakog belog dima. Tako je, Stefane, pusti te hejtere, to su ljudi koji ne znaju šta će sa sobom. Mala ganica, bato moja. Da nema njih, oj kan lebi rasto, hvala Bogu. Što više o mene hejtuje, to meni više raste kanal. Jer u moru takih rangera dođe, brate, 1 na 10 normalnih ljudi. Moja zajednica broji 20.000 pretplatnika normalnih ljudi. Ovo ne valja, dosta prostora za najboljeg njihovog igrača. I dalje se lopta vraća njemu. Kvilitalija. Giannis menja stranu. Pošljava se na levoj strani bek ekipe Čebeke. Evo ga 150 lajkića. Pacite, ajmo još 50, ajmo na 200. Lupajte lajkove. Ali ja kad zabodem nekad, ne znam šta ću da kažem, nema veze. Sutinski izgubila 3-0. Aleksa, brate, znaš ti koliko sam se ja razočarao? Jako i dosta, neretko i dosta često pričam o tim našim komšinskim timovima, toliko sam razočaran, mnogo sam verovao da ćemo da imamo dosta predstavnika ove godine za pratiti u grupnim fazama, međutim, džaba ja što radim na kakoj takoj popularizaciji srpskog futbala, spominjem i taj region kad oni sami ne žele, brate, na tome da radi. I to je ono famozno za koga ti, Stefane, navijaš. Ja sam rekao da sam prenavio za Zvezdu, ali kad sam skonto da oni igraju koliko njima treba, nema pojente navijati. To je veliko razočarenje za mene. Daj za mene Nikolić, ubaci Radulović. Alo, Jovane, Jovane. Nemoj da mi diraš Nikolić. Nikolić mi je omiljeni igrač Vojvodine. Ej, moj se svađamo, brate moj. Ljubite, brat. Prekid u drugom poluvremenu. Prvi na utakmici imaće ekipa Apoela. Eduardo. Aleksandar kaže, a što spominješ šiptarske klubove? Kuvele, ne. Bato, zato što se oni takviče u okvirima ove iste lige u kojoj mi igramo. E sad, ali ti to po političkoj osnovi priznaješ ili ne, po fudbalskoj osnovi oni su priznati. Ljubite, brat. E sad, tebi ako se ne sviđa, jebi ga. Ja nemam taj stereotip ko je čiji, šta, kako, mene to zabole. Svi smo mi na kraju dana ista govna i obrni, okreni. Svi imamo i greške, i mane, i prednosti, i vrline. Svi smo mi ljudi. E to što smo pod uticajem politike, to je već nešto deseto. Kaže, gledaj Discord. Brate, koji si ti? Koji si ti bolesnik, Usu? Ja ti se zaista ono divim. Čovjek je pogodio, koliko ovo parova? Tiket ima 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 parova, 12 utakmice pogodio. Samo ga Sutjeska skucala. Drž se, vrate moje, ljubite, vrate. Pazi, Twente je gubio od Hamarbija, vrate moje. Luda, luda kuća.
Neće biti ni posle kornera ništa. Je li Aleksandar Bato, pošto ti vidim živiš i dalje pre 20-30 godina i ti fazoni, ne znam da li si primetio da se ovde možda na kanalu pokreću ta politička pitanja. Za tako nešto moraš da odeš na političke kanale, brate. Ja od toga nemam ništa, isto koji ti što nemaš ništa. Nije zdravo, brate, mrzeti nikoga u životu, tako da... Ljubi te, brat, ovde si dobrodošao ukoliko hoćeš s nama da pričaš o futbalskim temama. Ako ne želiš, mene politika iskreno ne interesuje. Politika je za budale i ja stojim pri tom stavu da ona samo zatupljuje, sebi puni džepove, a nama uzima iz usta. Tako je bilo i pre 20 godina, bilo je i pre 2 godine, bit će i za 10 godina. Tako da laganica. Stisao Apoel, ne da se tu mnogo prostora. Novi pokušaj, brani Carević ovoga puta. Šta će Radulović da reši, to jest sad će Radulović da reši, sad ćemo da vidimo, brate, ne znam, vidjet ćemo, za sada nema promjena ni u jednoj, ni u drugoj ekipi. Maribor gubi 1-2, ludo je kuće, ja ne znam, ja kažem, mnogo sam se nadao ove godine da ćemo gledati dosta naših predstavnika, međutim, ono, takvo razočarenje odavno nisam doživeo. Pazi ti da je jedan Naris kod kući u onom grotlu, bate, ludaka, navijača, ne može da da gol Araratu, to mi je nešto neverovatno. Ne znam, zaista, ona. E, Vlado, nemoj da mu daješ 300 sekundi, daj mu ban, bati. Ajde, pa nek ide da tupi kurac tamo nekom drugom. Ja mu lepo kažem, krstim ga pošteno, bati, da mene politika ne interese, a on mi se zamlačio, eto, malim te, dajte mu ban svi moderatori koji ste tu, ajde, terajte ga, majkić. Ja lepo, fino, kulturno, on bati indijanac, ono, mi radi tu parkour po četu. Ajde, zajebi me, druže, imaš daleko većih problema u životu nego što se baviš tim. Izađi napolje, izduvaj se, nađi devojku, radi nešto sa svojim životom i mene da smaraš. Ebo, mater, brate, koliko su ljudi ogorčeni, to je fascinantno. Sve luđe vreme dolazi. E, brate, tu ni leba, ni... proću 90 šanse za prolaz 10%. Ma, brate, ovdje samo treba gol. Ovde Voša ako da gol, ovo će biti haos od utakmice, ali mora taj isti gol da se desi u narednih 10 minuta. Ukoliko ga ne bude do 65. onda se ide na ono famozno, idemo na penale, a to neće biti dobro. Matrix, hvala na pitanju, dobro sam, brate. Ljubite, brate. Misliš da je sposobno da nađe curu? A jeste, brate, svaka rupa u životu ima svoju zakrpu. Ja gledam po sebi. Ništa, ja nisam ni bolji od njega, ni gori od njega. Nego jednostavno, ono, okej, okay, imam i ja svoje frustracije, ali ih ne lečim preko tastature. Isto ko jedan brat što mi piše na svakom komentaru, na svakom videu, ko čemu ono moj mudima, kako ja nemam muškosti da kažem istinu, ovo ono, druže, papiru, olovku, u ruke, napiši na papiru šta ti interesuje, znaš gde ti je vlada, odi, protestuj, evo mene smaraš, brevet. Ali dobro, to su ti naši ljudi. Tastatura mafija. Samo terene se zamlačuju tu nečim drugim. Idemo Voša, kaže Lili, pozdrav iz Splita, pozdrav. Kakva je situacija dole sa HR klubovima? Pozdrav i za tebe. Dobro nam došao ili došla, ne znam šta si. A Stefane, šta je sa onim golmanom... golmanom Rockovim? Rockovim? Nisam siguran, brate, da znam o kome pričaš. Aha, bivši golman Vojvodine, ne mogu se sjetiti kako baš se zove, Stefan Nikola, valjda. On je u Turskoj, valjda, ako se ne varam, je li tako? Ko neko zna, neka napiše. Evo, Drita, Viktorija, tek sad nastavljaju utakmicu. Šta se ovo dešava tamo? Je li ovo neki prekidi nešto, neki sukobi, a?
A šta je uradio Bešiktaš? Oni su tek sad na poluvremenu. Luda kuća, brate. Nikola, Nikola, da, da. David pita da li može pozdrav. Pozdrav za tebe, brate moje. Nestala struja. Struja nestala tamo. Ej, kuku. Druže moj, kako je vreme došlo. Emil, Emil Rockov, Nikola Rockov. Rockov je u videotonu, dosadan si, smaraš Stefana. Elade, dobar budi. Da li ću streamovati kada bude igrala Zvezda Napredak? Hoćemo, brate, ovaj kanal prati sve što ima veze sa Zvezdom, Partizanom, fudbal, košarka. Pratimo reprezentaciju Srbije, fudbal, košarka i pratimo tenis. Naravno, tu su još i velika takmičenja kada je odbojka u pitanju i to ja volim da ispratim i to smo pratili prošle godine. Taj jedan od streamova odbojke nam je bio možda čak i najjači na kanalu, preko 150.000 ljudi je prošlo za tih 2 sata. Tako da ljudi vole našu odbojku, ja sam nekad trenirao istu i pratimo te sportove upravo koje sam ti nabrojao. Novi korner za ekipu Apoela, sada nekako uigrana kombinacija. Giannis traži loptu na drugoj stativi da ubaci. Da vidimo da li će ovo biti faul, da. Faul će biti nad Carevićem. Seckati stream. A nemoj me Vlado jebat, bate, stvarno mi secka ili šta? Nemoj, brate, to je jako veliki problem. Znači, moderatori, nemoj da se zajebavate s tim. Ako secka, slikate mi, pošaljete mi, to jest snimite, pošaljete mi, nemoj da se zajebavate na tu temu. Zezam se. Pa nemoj, brate, to da radiš, jebote. Ja sad to odmah moram da proverim. Da, da, pogotovo žensku odbojku. Tako je, Dino. Pratimo žensku odbojku najviše, brate. Piš. Alter ego ima da mi se razočara kad bude čuje nove informacije iz ženske ekipe Crvene zvezde, tako da veliki pozdrav za alter ega. Rip za brata, brata, ono što se kaže. Matrix, molim te, ne spamaj pitanja. Matrix, odgovorit ću ti čim vidim poruku. Znači, ako ti sad ne odgovorim, za 5 minuta pustiš opet i ja ću ti odgovoriti. Nije problem, samo bez spama. Kad igra Đoković, za mjesec i po dana. Kad je nekad smorila Srpska liga, s obzirom da zaista je dosadno ako izuzmemo Večite, pa jesi bio ti pre neki dan kad smo pratili Radnik Surdulica protiv Mladosti Lučana? Mislim da ti je to jednostavno dovoljan pokazatelj da ja pratim sve naše timove. Ne mogu više vremenski da se uklopim, da ispratim sve ono utakmice u jednom kolu, ali većinu ispratim. I ono što mi dosta pomaže, to je Iris. Ima opcija da se vraća unazad utakmica, pa može da se gleda. Da li će nam svirati faul u ovom poluvremenu, majku li ti, sudija? Dobio je loptu. Dobro je, prvi faul da svira za nas danas. Stevo King kaže Partizan u srcu. Stefane, ima prenos preko telefona, ne znam, brate. Prenos je na Areni Sport i na RTS-u 2. Tako da se snalazi preko telefona. Ja ne delim te linkove i ta čuda. Prenos imate na Patronu od strane mene i to je to. Za ostalo nema reklame za džabe. Nažalost. Pa da Vojvodina 16 terac, kako ovo nije faul, vidi ga druže sa obe visoko podignute noge, nemoguće da ovo nije svirao kao faul. Poleti ovaj start, pogled, pogled, ovo je možda čak i penal bio sad. Biće izmena malo da se smire. Strasti Eduardo, prvi napušta teren, da vidimo ko umjesto Eduarda. Efrem, nezadovoljan Eduardo. Ovaj futbaler nije igrao u prvoj utakmici. Moram da odim na transfer marka da vidimo o kome se radi. Je li ovo neki Batica, ono koji se vratio kao iz povrede ili ti već? Čini mi se da nije igrao u prvoj utakmici. Ok.
obzirom da je ušao umesto ofanzivca, to bi značilo da je ušao ofanzivac umesto ofanzivca. A u pitanju je kapitan ekipe Georgis Erfem, 300.000 eura vredni fudbaler koji igra na levom krilu, 34 godine. Da vidimo o kome se radi, zaista nisam upoznat sa njim, gde je igrao, šta je igrao. On je svoju karijeru započeo u Apoelu iz Limasola, zatim se preselio u Arsenal gde je prošao akademiju, nakon čega je igrao u Rangersu 3 sezone, bio u Dan Unitedu, Omoni, da bi na kraju završio u Apoelu. Stefan Vukić je prva izmena Vojvodine. Idemo ko umjesto Vukića. Filip Malbašić, ovo mi se sviđa. Ovo je odgovor da će se Voša sada orijentisati na napad. Slobodan udarac sa 20 metara. Sad kad bi imao ko da ga cepne. Pa pazi, iskreno ti kažem, mislim da Filip Malbašić sada donosi neku širinu u napadu koja do sada nije bila primetna. Pa ćemo vidjeti. E, da sam ja bio u ovoj situaciji, bio bi specijalac za slobodnjake. Šta je nešto, bato, a? Izvodiš slobodnjake, jel? Jel to važi za ženski svet ili za futbol, bato? Au, kako loš udarac. Slabo igra Uroš Nikolić. Kako to, brate, kad je malo prebio u 100%-noj prilici? Ne možemo mi da očekujemo sad ne znam šta. E, luda kuća. Radnički iz Zrenjanina je pobedio Apoel sa 5-0. Aha, bi pobedio. A dobro, nije to baš lako. Fudbalu strašno sam izvodio kao Drinčić nešto. A, vrate moj, pričaš mi ko neki veteran. Nemoj to da pišeš. Doće neka ženska, vidjet će tu. O, vidi ga, ovaj Neša, šta piše. Ajde malo Nešo, bre. Nema nekada, sad bato. Sad ga izvodiš, znači kao Drinčić bato u najboljim danima. A u kakav dribling Giannisa, Giannis dobra prilika, otvara se dosta prostora. Lopta izbačena van igre od strane Jeličića. Prilici se našao fudbaler sa brojem, ako sam dobro video, samo da ga nađemo. U pitanju je broj 7. Erfem. Efrem. Bem te u prezime, te jebem. Koji minut, pita Bobiška. Bobiška trenutno je 65. minut. Dobra je prilika za Vojvodinu. U posljednjem trenutku izbacuje to štoper ekipe Crespo. Sada ćemo vidjeti koliko Malbašić može da doprinese ekipi. Vojvodina do kraja 70. ukoliko ne da gol, faktički to će značiti da se ide na ono famozno šutiranje penala. Biće korner, nema ovdje šta da se buni desni bek ekipe Čebeka. Filip Malbašić je hteo na brzinu da izvede ovaj slobodan udarac, ali jest ovaj korner, ali loptu traži neko od saigrača, tako da će se ekipa postaviti za ovaj prekid. Ipak uigrana kombinacija, Baraj Nikolić, Baraj pokušaj driblinga, Baraj gubi loptu, majko moja mila, da izbaci ga napolje, svega ti. Ajde izbaci ga napolje, Batak, molim te da ne popizdim ovdje skroz. Šta je on uradio, izdriblo sam sebe čovjek. Katastrofa, vat, katastrofa. Katastrofa. Šta je bilo sa onim Baraj dobar? Više nije, bato. Više nije. Sad je kap prelila čašu.
Stefane, koji penali Voša mora da da gol da bi išao na penale? Pa bato, ako slušaš me pomno, onda znaš zbog čega najavljujem 70. minut. Jer ako im damo gol do 70. minuta, posle toga idemo na pobedu. Ovako moramo da idemo na igru za penale. A ja se nadam da nećemo ići na pobedu u smislu kroz penale. Jer mi nismo te sreće. Mi uvek imamo neka iznenađenja sami sebi. Gde si Lazo, pozdrav za tebe. Dosta dobra atmosfera na tribinama. Kaže, ma sam sebe dribla. Znam, brate, sve vidim, nije mi dobro, ej. Evo, prekid zbog povrede fudbalera sa brojem 15. U pitanju je Crespo, štoper ekipe Apoela. Tako da je ovo sigurni produžetak. Naravno, sve više ovakve situacije će biti do kraja, u kojima će sami fudbaleri Apoela težiti ka tome da što više vremena potroše. Čini se da Crespo neće moći da nastavi. Vidimo kako će biti priča. Treba dva gola za pobedu. Biće valjda. Valjda će nadoknada da bude dobra, a ne kao Partizan TSC gde se igra dok Partizan ne da gol. Ćuti. Evo ga Raša Petrović i Gavriel. Sa ulaskom ovog dvojca čini mi se da Apoel ide na to da sačuva rezultat, što bi Vojvodina mogla da iskoristi. Raša Petrović je igrao u prvoj utakmici i nije uopšte generalno bio toliko loš. Tako da se ovo nameće kao i logična opcija izmene. Prolazi Vojvodina. Dragaše, nadamo se, držimo fige. Jedan gol menja sve. Kaže, sa Pinto kao u prvoj utakmici sa njima se zatvara. Da, dobro, sa Pinto je poznat po tome da igra na rezultat. Ali dosta često je umelo to da mu se obio o glavu. Sjetite se samo perioda u Crvenoj zvezdi dok je bio, pa to je bila katastrofa. Čovjek nije bio 10 utakmica u zvezdi i trener. Tako da se nadam da ni ovdje danas neće biti ono još dugo. Da li sam gledao Radnički Niš, TSC? Nešto slabo, vidio sam prvi gol, samo i to je to. Posle toga nisam pratio, baš sam bio iznenađen koliko dobro igra Radnički Niš. Zaista prijala im je promjena trenera, ovaj Trajković, čini mi se, ako se ne varam, sa prezimenom, doneo je napadački stil fudbala, ali oni nemaju dovoljan igrački kadar da iznesu to što hoće on. Kaže, nismo dali gol, evo ga 70. minut. Šta da radimo, brate? Nismo mi, ali evo ga Gent daje četvrti gol. Radnički Niš očajan, nije tačno. Kaki su bili prošle godine, ovo sad Barcelona ušlo u njih. Pozdrav Veljko za tebe, sportski pozdrav, dobro mi došao. Druže, li piješ ti nešto? Nema, bato, kriza. Kriza, došao sam do 20.000 subscribera, nema se, bato. To pare kreću tek tamo negde na 100, 120, 150.000 subscribera. Tako da, ukoliko hoćete da vam voditelj ne crkne ovde, PayPal dole imate, šaljite slobodno, neće voditelj da vam se buni. Novi udarac, pravi se čovjek mrtav, sad će 10 minuta da leži na travi. Nadam se da će sudija sve ovo da obračuna, inače 3 minuta će biti sramno zaista da se produži drugo poluvreme. Bolje te našao, pozdrav, pozdrav. Radnički Niš propao prošle godine odlaskom Mitrovića. Sjeti se na početku Radnički Partizan i posle kad im je Zvezda odvela Mitrovića. Pa dobro, ne bi ja to rekao da je samo do Mitrovića, tamo je malo zakazalo i sa financijama i sa nekim još drugim stvarima.
Ne može tebi vodeći igrač da bude Sale Marjanović sa 40 godina, koliko god da ja poštujem njega i volim njega i veliki sam zaista ljubitelj njegovih partija, njegove karijere i svega što ga prati, ali zaista to je neshvatljivo. To ti je kao Drinčić, sad, pazi, Drinčić je trener u prvoj ligi, čini mi se, ili ti u srpskoj ligi, nebitno, samo kad bi ga uzeo kao ajde da vodiš ono, kao ajde igraš sa mnom, ne može to tako. Ne može tebi onda bude najbolji na terenu. To je najveći problem. Ali da bi doveo kvalitet, moraš da platiš. Oni se oslanjaju na Savu Petrova. Savo Petrov je backup opcija. Ne može ti bude prvi napadač nikako. Miljan Škrbić da nije polomio, šta beše, noga, čini mi se da je stradala njemu, on bi sad verovatno bio kao i Štulić negdje u inostranstvu. Ne možeš ti da se oslanjaš na takve fudbalere. Ali ove godine da kucnem u drvo, stvarno da se ne čuje ono što se kaže, zaista, zaista dobro napadačke igre. Pazi ti statistiku u prvoj utakmici protiv Čuke, da ti imaš 22 šuta, to nije mala stvar. Nije prošla ovde lopta ka Čumiću, koliko god da se pokušalo. Pokušaj duplih pasova. Neće proći. Pritiska Vojvodina. Kakav je to centar šut, jebo tetku, sliku svoju, brat. Au, kako je ispao sada Traore, ide 100% kontra, 1 na 1 situacija, pad u 16-tercu, neće biti na prvu. Šta? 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 Šta je ovo bilo? Čekaj da daj usporeni snimak, molim te. Kakva krađa, ej. Najveća krađa 21. veka. Ako je ovo sviran penal zbog igranja rukom, ovo je... Onda i ono je za nas bio penal, ono igranje rukom. Ovo nije bilo reči o penalu. Au, kakvo suđenje Vojvodini danas. Au, kakvo suđenje, druže moj. Ovo je bezobrazno. Penal je bio, pogodila ga u ruku. Nemoj, Dragane, da pišeš ništa sad, dobit ćeš 300 sekundi. Ljubite, brat, ja ću ti dam 300 sekundi. Kako može da bude ovo igranje rukom kad čovjek je bio u padu? Znači, ne može da ima nameru da zahvati loptu. A ono malo pre pri korneru nije bio penal. Sve im jebem u pičku, da im jebem, brati, kad mora da psujem i da se nerviram. Aj, ovaj Carević, brati, svaki put pogodi stranu, nikada skine loptu. Gledaj ga ovaj, Ekrem Jevrić, pogledaj ga na šta liči. Kakva bate sramota. Au, UEFA mafija, druže, šta radi, kako nas pokradoše. Kako sam lepo predvideo da će ovaj sudija da bude jedno govno smećarsko. Nikad ti, znači, nama šta leži? Leži nam jebeni Nemci, leže nam Rusi. Šta nam leži još beše? Leže nam Englezi. Leže nam gore Skandinavci. Ali strogo Skandinavci. Ovo, Norveška, Danska, Švedska, ali ovi Litvanci, Ukrajinci i tako te neke zemlje, ono Kazakstan, Burazeru, znači zaista, zaista fascinantno koliko mi nikad ne možemo da igramo fudbala ko ljudi kad oni sude. Realno ovo je sada već van svake pameti, zaista, tužno. Sramota kako krađa, ma bre, vrat, stvarno sramota. Ali ovaj se krsti, kako bi ga puko šamarom, sad Batić se krsti on. Kako govno, vrate, sudisko. O, Viktorija Plzen dade gol Driti, jebate, kakva prilika i kakav gol. Da li će mrtvi Bešiktaš da daš
Tirani, ba, doće. Ovo isto vreme da doše golovi, no. Pogledaj ovo, Maribor 3-1 gubi od Difer Dangela, bat, šta je ovo, koja je ovo ekipa Difer Dange, bat, šta je ovo? Luksemburg. Ne mogu, ne mogu, ne mogu ja ovo. Leže nam Nemci, leže, brate, kao budali šamar, iskreno ti kažem. Kad god da nam je Nemac sudio, igra se fudbal. A ne ovo, mi njih pip, on nama žuti karton ili faul. Oni nas pip, ništa, bati, puj pike ne važi. Ne znam da li je ovo isti tretman, po meni se čini da nije. Zaista, penal, ako je ovo svirao kao da je penal, onda je trebao i nama da svira. Stvarno sramota. Sudija Pedro, nisi ni za rezervu. Voša je sama kriva, nije dovoljno dobra, nažalost. Pa, brate, bili smo 50-50. Ne smijem da lažem, moramo da budemo iskreni. Voša je igrala egal sa ovom ekipom, ali sudija je bio taj neki prelomni faktor. Naravno, ne može tu ni da se sada kaže da smo zbog sudije izgubili, pošto nismo dali golove, to stoji. Ali ti, druže, neke situacije su zaista, zaista bile presudne u situacijama kada to nije smelo da bude presudno. Ne znam i ovaj Batak šta čeka, 60, koji je 77. minut, on još ne uvodi zamene. Ivanović je ušao umjesto Baraja i Radulović umjesto Radulović umjesto Nikolića. Dobro, vidiš koliko sam se nanervirao da nisam vidio ni izmene, jebate. Će obijem napad popizditi sad ovog našeg fudbala jebenog. Ima još 12 minuta. Ma ima još sigurno 5-6 preko tih 12. Ne znam, ljudi, jadno, jadno. Bre, Vojvodina nema veze sa fudbalom. Ovi su drugu, treću ligu. Uveo je ovaj Batak, nema pojma. Jeste, jeste, uveo je. Nego sam ja u naletu besa, pa... Luda kuća, brate. Ali luda kuća. Zaista luda kuća. Lazarević dobija žuti karton. Stefkilja, nemaš pojma šta pričaš, brate. Znaš koliko sam sad se razbesnio, ej? Koliko sam bio vesel u oči streama. Sve danas lepo išlo. Ali sad kako me ispizde ovaj sudija... Zaista, zaista jedno govno, bate. Obično. Ne znam da li ima stream na mom kanalu da sam više psovao. To vam je dovoljan pokazatelj koliko sam se nadao da će Vojvodina večeras moći. Ali ovog kad vidim zalizanog, vidim u kosu, druže, klizalište za komarce, nas pobeđuje 2-1, ja ne mogu zaista da verujem. Klasika sa Vošom u Evropi. To su ti sudije, Stevke, uvijek protiv nas, to. Kaže Nikolić, oba tima su malo iznad ranga Partizana, nemoj, brate moje, nemoj to da pišeš, ej. Umrzit će te narod, kakva šansa za APOEL sada, preko gola odlazi. Međutim, bit će offside, da. Evo ga i ovaj nešto za nas da svira, ljubi ga, brat. Rijeka 4-1 protiv... Kako se zove ovi? Dobro. Drita. Trenutno 0. Viktorija 1. Tirana 0. Bešiktaš 1. Žilina gubi od Genta 2-4. Aris mrtvi, ne može da gol, brate, kod kuće. Onakav stadion, onaki navijači. Ništa, 0. Borac za sada se drži. Borac možda iznenadi, mada njima fali jedan gol da daju da bi mogli nešto da urade. Ali Maribor je šok večeras. Cijelje, vidjet ćemo kakva će utakmica da bude. Tu se očekuje dosta golova. Proti Gimeraeša u Portugalu neće biti lako. Ali kod kuće su igrali 4-3, su valjda izgubili. Još 10 minuta, nema šanse. Nešo, brate, demotivacija, ajde malo. Ne može da ne verujem u naše. Svira ono što nije važno, ja mislim da je meni pao šećer, uroše nešto slatko, bato.
Deki, ba to, moraš da budeš svestan da su se oni opredelili da čekaju svoju priliku. Znači, ne možemo da očekujemo, evo ga, borac 1-0, kako sam ga prizvao, brate. Moraš da budeš svestan, brate, da oni nisu klub koji mogu da napadnu i da igraju dominantno 90 minuta. Oooo, kakav šut Zukića sa distance opet. Brani ponovo Belec. Ne, ovo je bio Filip Malbašić sa udarcem. Nejasna mi je ova postava Voše. Pa trenutno su oni najspremniji, ne možeš da očekuješ nešto pretjerano. Ko jede slatko i postaje debeo je Bugarin. Bato, šta imaš ti protiv nas mekanih ljudi, jeli? A? Ovoš sad jedan na jedan, bate, da jedemo čokoladice neki, a? Nemoj, bato, da te... Izvini se čoveku tamo. Bravo, borac. Da, borac iznenađuje. Večeras da se prekrstim, brate, jedan normalan tim da imamo od predstavnika iz regiona. Želja ispala. CSKA 4 komada dobio od Sepsija, druže moj. Wow, koliko nam je futbol u regionu otišao u klinac, to je nerealno. Niko živi iz regiona nije dao gol da kažeš ono da su kao prošli. Evo ga i Debrecen gubi, brate. Samo Ferencvaros i trenutno ima pozitivan rezultat 1-0 kao i ekipa iz Bosne i Hercegovine. Treba je Baraj da izađe još na poluvremeno, slažem se. Pazi, ja da sam bio Baraj, odnosno Bože Baraj, ja da sam bio, kako se zove, Batak, moja postava bi glasila bez obzira na spremnost, u špicu, to jest u sredini Malbašić, levo bi mi bio Čumić, desno Radulović, Zukić bi mi igrao u sredini, a Milosavljevića bi ja izbacio, umjesto njega bi ubacio Busnića, jer mislim da Busnić dosta više može da ubrza samu igru. U ovakvoj situaciji kada sam primio drugi gol automatski bi uveo dva napadača igru sa tri napred, pa šta mu Bog da, ili će primimo bate 5 ili ćemo damo 2 i to je to. Ovo ovako za sada dosta je komplikovano. Golman Belec ima očigledno dobar dan, skinuo je 300% šanse i to nemoguće prilike. Da je dao gol Uroš Nikolić bio bi totalno drugačiji scenarijo, međutim čovjek slučajno pružio nogu, pogodi ga noga. Sve mu jebem, brate, noga to. Ali šta da mu radimo? Neće da uđe i to će. Čestitam na 20.000 subscribera. Hvala ti, Miloše, puno. Hvala ti, brate. Hvala svima koji pratite, koji ste večeras ovde. Zaista sam iznenađen da Vojvodinu pored RTS-a i Arene Sport sa mnom prati 240 ljudi. Čini mi se u jednom trenutku da smo imali i 300, nisam siguran, vidjet ću pik koji je bio na kraju. Tako da, zaista sam zahvalan svima vama koji me podržavate, koji me pratite, koji pošaljete po koju donaciju, što se kaže. Dosta pomažete, zaista, i... Naravno, uvijek može više, uvijek može bolje. Cilj ostaje isti, do kraja godine 35.000 subscribera jurimo. Ako ne stignemo do 35.000, Stefan se ženi. I bože moj, posle šta ako mi žena da, da, ako mi ne da, jebi ga. Se pozdravljamo i bože moj. Treba je Nikolić da uđe na poluvremenu, a Bolingi da... A ne može Bolingi da uđe, Bolingi nije... Bolingi nije registrovan za ovu utakmicu zato što je kasnije došao. Primi ga odmah i borac. Jebi ga, preiskusna ekipa Austrije Vijene za ovo takmičenje sad u ovoj fazi. Oni moraju po defaultu da dođu bar do četvrtog kola pa posle da bude ono neki lom. Pauk protiv Hajduka, sljedeće kolo. Pratimo. Imamo Čukarički TSC i Zvezdu, vidi se da ne prati. Šta, brate moj, ne pratim, ljubite, brac. Realno Batek nije nikakav trener isti K, bio i kad je vodio Radnički Niš, sve neka alibi igra, treba im uda da se pokaže nekada, Igore ne bi se složio s tobom, ej, uz dužno poštovanje tebe, on je zaista dobar posao radio u Radničkom, dobio je otkaz zato što je imao dobre igre sa onakvim timom, pa se ne lažemo. Aha, to je ovaj Stevkilja, aha, okej. Ušao Tomane za Apoel. Ma koga šiša, brate, uopšte me ne interesuju ti klovnovi.
Nadamo se ovi naši da će nešto da porade. A bože moj. Evo ga Bjeković ulazi sada da igra tog ofanzivnog beka. Dobro bre, kuče jebote. Šta si navro laje dva sat? Luda kuća. Crveni karton bate u Albaniji. Tirana protiv Bešiktaša 0-1 i crveni karton za Turke. Luda kuća, već. Da viš kad i Turci ispadnu, ej, alo, brat, tuga, tuga. Kad dobijemo, kad dođemo do 35k, Stefane, zoveš na svadbu, bato, ako dođem do 35k, onda neću se ženi, pa nisam lud. Čuti, bat. Ede, Stefane, govaj, brat, a dobro, dobro, skonto sam. Ok, vrlo lako, Memke može vrlo lako biti, Ajax zeznut, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ljudi izlaze sa stadiona, pa dobro, 3 minuta je, bit će dosta velika gužva pa da iskoriste. Mada ovdje ima da se igra sigurno još jedno 5-6 minuta produžetka. Sve ispod toga bit će zaista, zaista iznenađenje. Kako ne mogu Turci, bate? Šta ti misliš da oni za 20 minuta neće prime gol, a? Imaju 3-1, 4-1, pa. Vidjet ćemo. Ide Voš u kontranapad. Lopta dolazi sa desne strane. Čumić. Bjeković. Bjeković. Dobra lopta u prostor. Nema fala. Ovaj sudija kako ga treba tući. Bato, lupat mu čvrge da ne zna gdje ga lupaš. Ej, njemu ništa faul nije. Jeste primetili ovo čudo? Celu utakmicu nam je svirao možda 3 faula. Bukvalno. Čekaj da vidim baš da li ima statistika za faulove. Ovom čovjeku ništa nije faulovat. Prekršaj 10 nam je svirao za čitavu utakmicu, njima 15. 2-1 u žutim kartonima. Nastav, zaista, zaista ne znam. Ljudi, ukoliko ste novi ovdje na kanalu, moje ime je Stefan, dobrodošli. Pratit ćemo Zvezdu Partizan, TSC, naravno i Čukarički ove godine u Evropi. Srpski futbal generalno se prati ovdje kao i srpska košarka. Evroliga je nešto što pratimo kao bonus sadržaj. Ukoliko ste ljubitelji generalno sporta, Novaka Đokovića, Zvezde Partizana, futbala košarke, ovdje ste dobrodošli. Moje ime je Stefan. Jedini preduslov da biste bili član ovog kanala je da budete zdravog razuma, dakle da se vodite iz svoje glave, a ne kao što mi pišu ove mlađe generacije, kako ja otvaram stranku zdravog razuma kao iz Izeta Fazlinovića. Tako da nema rekla kazala, tu smo da zajednički dođemo do nekog zaključka, da se sami upoznamo sa situacijom. Ovo se treba suspenzirati. Suspenzija za ove sudije sramota. Pa dobro, bit će on sigurno ono što se kaže negdje lupljen. Jer nemoguća misija je da ovo, brate, pazi, ono penala nama nije penal. Pozdrav Radenko, gdje si bre čoveče? Kakav si mi Radenko? Kakva je situacija u France? Nadamo se 4 predstavnika u grupama. Pa, samo je Partizan klimav. Ovi ostali manje više, ono. Čukarički ima sigurno grupu, TSC sigurno grupu i Zvezda sigurno grupu. Ali nadam se što više predstavnika sa Balkana. Da bi mogao da gledam ko čovjek kad dođe to vreme fudbala, a ne ono da ga nagađam da li igra ovaj vikend ili ne igra onaj vikend. Ljubitelj sam mene. Ili smo dobro, ali zajeba naš sudije. Gdje si bio Miksa? Kakav si Miksa? Voša teško pokradena. Ne znam, po meni jeste.
5 minuta je inače produžetak, to sam zaboravio da naglasim, već smo potrošili minut i po. Rale, imaš na drugom kanalu Stefan Milićević TV koji uređujem, imaš kompletno cijelo kolo, analizu, očekivanja i predikciju. Tako da i vi koji igrate kladionicu, eto ponekada možete da vidite možda neko moje razmišljanje, obzirom da ja dosta pratim i u većini slučajeva može da se povate u rezultati. Eto, prošlo kolo sam pogađao čak i tačne rezultate, pa čini mi se jednu ili dve utakmice samo da sam omanuo od 8 utakmica. Danas evo sam pogodio tu laganu pobedu TSC-a, skoro 2.70 kvota. Laganica. Borac poveo protiv Austrije, ali su Austrijanci odmah dali gol. Pa, Maribor 2-3. Da, da. Drita u 93. minutu daje gol za 1-1, bate. U 18 minuta će biti nadoknada Drite. Wow, brate, što su radili? A da, struja, brate. Drita jebeni. Pa ja znam, brate, sve pratim ovde, ne mogu da verujem. Drita će izbaci Viktoriju Plzen, brate. Kakva priča, ej. Kako treba zatući ovo sve. 18 plus lagana tekma tamo. Ma nema teorije da ovi daju gol. Žuti karton će biti za Čebeku. Da vidimo Ivanović na travi. Kaže, šta je bre? Žao mi Voše, pa ne možeš protiv više sile. Vidiš da nismo isti, što se kaže, vrati. Evo ga Mitteland u produžetku daće gol sad. Neće dati gol, oće. Sad ćemo da vidimo da li će biti ili neće. Oće. Nek ispadne sve im jebem, brate. Čekaj samo da vidim koji su. 0-2. I oni će ladno sad sa ovim golom da prođu dalje. Kaki govnari, vrati. Da li će Džehverović kada dođe na utakmicu, brate, mene iskreno interesuje da li će ona da dođe ovde na uživo praćenje, da isprati mene nekada. Šta ima prati, brate, njih? Ide dobro lopta, joj, Toman izbacuje loptu van igre. Kaže Malopovi zbog predstavnika... Rekao samo da imaju podršku. Daj bre, svira je kraj, ajde drži, izbaci nas napolje, ajde nemoj nas jebat, brat. E, ovom sudi ništa nije faul, on ništa nije video. Kakva sramota, ej, gledaj onaj tamo što nam pade u 16-tercu, ovaj ništa ne svira. Zaista, zaista, bezobrazno, bezobrazno. Tužno, tužno, sutra ću da napljujem u video zapisu sudiju samo tako. Znači, ona kategorija sa hard će da bude kod mene prisutna. Traore sada u sukobu, tamo dosta... Dosta problema. Come to me, kaže. Kaže Traore ovom batici iz Apoela, come to me. Come to Dubai, habibi, come. Čuj ga Stefane, a što ću sutra da ga napljujem batu u videu, neće biti normalno je. Daj bate, treba svira odmah na poluvremenu kraj, već ako je ovaka situacija, au pičku materinu, šta nas bate, osakati naš čovjek, ej. Sve nam živo, brate, pokrade, ništa ne svira. Sramno, sramno suđenje. Treba ovaj letonac, zaista, sad ćemo da vidimo baš kako se zove to govno sudisko. Spajs, ja, Nikiju, o to, dobro, važi, vrati. Paz da ti ne pročitam prezime, sve ti jebem. Kako govno, vrat. Čekaj, kraj utakmice, samo da vidimo ko je taj, ljubim ga, vrate. Samo da vidimo, ko je taj sudija. Da vidimo, referer, kome on to sudi kad je on elitni sudija UEFA, vrati. 37 godina ima čovjek koji je prvi nastup bio
11. jula 2023. sudio Lincoln Karabag, brat moj ludi. Au, kakog mi sudiju dobijamo. Čekaj, to je za sezonu 23-24. Čekaj, nerni slom ću dobijem Buraziru. Pazi, 11 utakmice prošle godine zvaničnih sudio. Pa on ne sudi ni u svom domaćem litvanskom šampionatu. Gledaj ovo, molim te. Nije Litvanac, on je Letonac. Tuga. Nula koeficijenta, nek se ugase kojih je postao Evropu. Po dobro, brate. Osijek i Rijeka prošli od Hrvata. Hvala, Bato, na informacijama. Ne znam, ljudi, kako se vama čini. Ja sam se nanervirao, što se kaže, sad u finišu. Hvala još jednom svima koji ste pratili sa mnom. Ne zaboravite da uključite notifikacije. Jedan drugi kanal, Stefan Milićević i Stefan Milićević TV su tu svaki dan za vas. Pratite svaki dan, eto, oko 1, 2, 3 sata se izbacuju video zapisi. Biće sada dosta live-ova, kreće nam sezona. Šteta zaista za večerašnju utakmicu i već koliko sutra možete da očekujete proslavu 20.000 subscribera. Ja se nadam da ćemo, eto, da upalimo malo jedno sat vremena da se družimo, da časkamo. I na drugom kanalu možete da očekujete generalno analizu ove utakmice, ove krađe 21. veka ili ti kako god hoćete da nazovete. Toliko od mene, vama hvala na pažnji, mi se vidimo već koliko sutra. Toliko, laku noć, prijatan ostatak večeri, dana, jutra, zavisi kada gledate ovo.